Allez, le dernier. Check, check. Hey, de pss. Živjeli kume? Tako jedno. Ajde, živi bili. Pa nego ste gledali trku? Ja jesam, nego mi je bilo sve vrijeme žao Luleta. Luleta? Zašto? A brate, pre nego što je krenulo sa sve onim kaznama, pa brate, druga trka već, menjamo delove motora, pa dobijamo kazne, pa onda dolazimo tamo, pa loše vozimo, pa kazne, pa ludilo, pa tvrde gume, pa, brate, samo ono, sažaljavam te još pre nego što je počela trka. Što bi se reklo, strategija Ferrarija nova, da krenu totalno loše i onda pšš, išli boju sve do kraja pobede same. Neko je još menjao motor Tsunoda? Ne, ali ja ne znam kako je Ferrari već stigao da prekorači dozvoljeno od dva. Znači oni su treći ugradili. Oni su pre prve trke promenili tu elektroniku. Možda čak i na treningu ili na kvalifikacijama. Pred kvalifikacije su prvo menjali. Pa to im je bila prva i onda su pretrkovali da promenili još drugu i to je znači stavili su treću. I još su oni i motor su promenili kod ali oba. Ali za to nisu dobili kaznu. Za to nisu dobili kaznu zato što to nisu prekoračili. Nisu nego prekoračili, ali isto neku elektroniku su menjali. I ko je još menjao motor? Ne mogu se sjetiti na početku. Ne mogu se. A pred trku? Ne znam, zato što ovo mi je ostalo upečatljivo jer ja se ne sjećam ono, zadnjeg puta da druga trka, brate. Druga trka, ti prekoračiš dozvoljen broj. Ali jeste čuli, svi dobijaju šutku. Čuo sam da ima kao sranja u Maranelu, da, ne znam ja šta, da, ali kako misliš svi? Pa taj neki batica tamo u Maranelu se ne slaže nikako sa ovim sad, što je zamenio Binota, da, Vaser. Uošte se kao nešto ne slažu, džabu, ovo ono. Pa zato što ovaj Fred Vasser je očekivao da će da ima više slobode u Ferrariju nego što ima. Ne daju mu da neke stvari on odlučuje, tipa o taktici nekoj odlučuje taj tamo neki batica, koji je kao neki dobar sa ne znam kim tamo u Ferrariju, s nekim stakeholderom, bla bla bla. Drugari su iz osnovne. Da. I onda tu kao neka zajebancija bila, ovo ono. I u svakom slučaju kao bit će čistka... Pola tima fazom će dobio otkaze i pitali ga kao, je li to istina? On rekao, pa kao, to je neizbežno. Ali čekaj, on dovodi svoje ljude, to hoće da kažeš. Ne znam koga će da dovede, ali kao, brdo ljudi će da dobije kao otkaze. Pa dobro, nek dobije, ako će time nešto da promene. Ali dobro, aj to o tome posla i sad što se tiče trke. Pa što se tiče trke? Šta pričamo? Ajde, najjači utisak, kume. Najjači utisak što se... Ali trke. Jedan, nemoj da nabrajaš ono do sutra. Neću da nabrajam do sutra. Jedan najjači utisak koji ne znam ko je sve primetio, ali Logan Sargent kako dere Landa Norrisa. Znači ne dere ga, nego se trka s njim i obilazi ga. To je meni bio najjači utisak trke. Sada što sve ovo ostalo mi je bilo očekivano, znao sam za Maxa. Ono. Mislim, ajde, malo ga je poslužio i ovaj safety car, bla, bla, bla. Pa do safety cara nije bilo, mislim, došao bi on na drugo mesto, ali... Ne bi bilo baš tako blizu i tako lako. Pa u tome je stvar, ne bi bilo lako, ali bi došao na drugo mesto, samo što bi bila zanimljivija trka. Ovako je ono fazon... Da, trka mnogo bila nezanimljivija što se tiče toga. A čekaj, Norris i Pjastri su posle prvog kruga išli u pit. Yes. Mislim, i kad ne znam je da li Norris. Ne, posle prvog. I Norris. Pjastri jeste, za Norrisa je sigurno. I Norris sigurno. I on je pokupio neki nešto sa staze. Pjastri je ono nešto prednje krilo, valjda. Jeste. Ali i Norris je nešto pokupio. Da, i stavili su hard gume i jedan i drugi bili. Tebi je to najjači utisak. Meni je ovo najjači utisak, ne znaš zašto. Zato što sve ovo ostalo što sam gledao, očekivao sam nekako. Mislim, na stranu ono sa Alonsom, daš mu kaznu, skineš mu kaznu, ovo ono to. Na stranu to je, jer to, znaš, ajde, to je više kontroverzna nego utisak koji je ostavio na mene, ali ovo, brate, Logan Sargent, zašto što počeo sam, uhvatio sam sebe da gledam to u stvari. Ne gledam ovo što napredno, što je dešao. I ja posle 10. mesta ništa ne pratim. Osim ako ono, 9. 10. 11. 12. i 13. fazon ono u 2 sekunde pa se kiduju za taj jedan bod, ono to, ajde, kao okej, da me zanima, ali ono, tamo šta se dešava na 15. mestu, mislim... Brate, to ti zanimljivije nego ovo gore, brate. Ono sve da iskače iz kola, preskače prepone, da bi prestigo nekog, nije interesantno. Nema bodova. A brate, nema tu šta, ovamo nema šta da gledaš.
Apsolutno nema šta da gledaš. Pa mislim da je safety car zapravo pokvario, inače bi bilo ono, prosto Max bi morao malo više se pomući da dođe do, do ovog drugog mesta. Ne znam, znaš kako, jednostavno što se Maxa jer... tiče, gledao sam na onom F1 TV-u, a trenutak kada obilazi Rasela, znači trenutak kada obilazi Rasela, a toliko ga je lako obišao, da je onaj Martin Brundle, čovjek bukvalno rekao, what? A reci to je mi, ovo moguće, on je proleteo. Pa reci mi, ko je pružio otpor Verstappen? Niko. Ali onako, onako kako ga je obišao. Ono nisam vidio da ikoga onako obišao. Pa nije mislim, pa njega, Red Bull je toliko nadmoćan nad svima, znači ono, Alonso mislim da je rekao, da su ga pitali pre trke kao šta očekuje, ono kao kad će doći otprilike Max do njih, kao oko 25. kruga kao će biti na drugoj poziciji. I bio je do 25. krugu, ono pa za drugi fot. Nego kao, ajde, na početku mu je bilo malo teže kao da se probija šta god. Ali niko nije pružio otpor. Ali ajde, sad ću ja da kažem moj najveći utisak, a to je da stvarno je bilo malo pružanja otpora kad se branila pozicija. Maltene nismo videli ono, neku borbu u krivini, maltene. Bilo je poneka, ali uglavnom su bila preticanja, ono, obavi se preticanje pred krivinu skroz. Da, Maltene nije bilo. Jedino je, eto, onda, eto, za deseto, za deseto mesto, da. Magnussen, Cunoda, da. Ono, kasno kočenje obojce ili blokiranje šta god je bilo. Da, to je bila baš dobra borba, baš na kraju to. Ali hajpovali smo trku i ja sam bio hajpon za trku, a ispala je onako, nisam stvarno oduševljen. Pa ne znam, jedina stvar koja, mislim, onako možeš da kažeš da kao gledaš trku, to je u stvari da vidiš to oko Alonso, što će se desi i da vidiš koliko on nadmoćniji od Strola, na primjer, Strol, mislim, ajde, dečko, ok, imao je problema, ali opet nije to to, kapiraš, nije ni bio na tom nekom nivou kao Alonso. Sad, sad što se tiče to baš Strola, oni su njemu rekli, sad ja ne znam, da ugasi bolid na stazi. Ne, rekli su mu da zaustavi bolid. Da. Zaustavi bolid, on je otišao što je više moguće van. Zašto? A on je bukvalno otišao skroz, safety car nije trebao da izađe, mogao je možda virtuel ili žuta zastava za tu krivinu. Rekli su ovi iz kontrole trke da je izašao safety car zato što im se GPS nešto sjebo i nisu videli da je on tu, nego kao malo više na stazi. Ma boga, ova FIA. Ali ajde, čekaj. Lule, tvoj najjači utisak. Da li je to u vezi FIA? Oboje smo preskočili to, jer smo sigurni da ćemo razvezati o tome. Da. Ali je li imaš neki drugi utisak da ti onako baš... Kako će ti ostati ova pa trka? Pa nema, mislim... Ne, nikakav utisak sad nešto zašto ništa, kažem ti, nešto preterano zanimljivo nije bilo. Očekivao sam više da je Stroll ostao na stazi, mislim da bi bilo više zezancije. Ovako, Ferrari ono, upropastio što je otišao prvi na zamenu guma i onda su ispali ono... Mislim da su se više oni sjebali sa onim što mu nisu na vreme rekli da malo stisne, da izađe ispred Hamiltona, mada opet ne znam bez da bi ga zadržao. Bez obzira što se tiče toga ne bi ga zadržao, zašto su bili na tvrdim gumama, Hamilton je bio na onim ovim, kako, srednje tvrdim. Ali bi bilo možda zanimljivo, kapiraš? Pa svakako mislim da bi se više branio nego što se Sainz branio. Pa to ti pričam. To ti pričam. Sainz je izgubio na početku poziciju od Strola. Na samom početku, da, prvom krugu da, Stroga, ono, obišao onaj Aston Martin leži u onoj krivini i piči napred. By the way, pored toga što je Stroll ispao ovu, Aston Martin i Mercedes su izjednačeni trenutno. Da, pa zbog Alonso. Da. Tako da ono moje predviđanje iz prve trke, polako kume, nećemo prebrzo da ga odbacujemo. Samo ću to da kažu. Vidjet ćemo, ja i dalje čekam tu trku kad dođu pa kad kažu. Šta? To nije u redu s bolidom. Okay. Ćao, zdravo. Znači, Lule, ništa posebno, a? Znaš šta je meni još upalo? Magnussen. Da. Nek bude Magnussen tu not. Okay. Hulkenberg je bio brži u toku treninga, u kvalifikacije da, i onda fljas. Pa da. A to je tako je bilo nešto slično i prvo prošlo isto. Nije prošlo, je Hulkenberg bio bolji od Magnussen. Magnussen, ja mislim da je čak bio ono, baš nešto loš. Da me pitate zašto laptop. Eto, zato laptop, da vidimo sada šta je bilo. Hulkenberg je bio 15. a Magnussen 13. i u Bahreinu.
Na, dođite, bićo. Osjeća se da je bilo išto tako nešto mi da, bilo. Da, ne, mislim da se nešto čukno da je morao da ide rano u boks. Inače je bio fazan u jeste. Prvih deset. Jeste. Ovaj, jeste, ali opet bio... Da, mislim da je morao nešto rano u boks da ode. Mora je prednje krilo ima sjebano. Ne, to. Pa mislim, znam moguće, da je negde ali... u nekom trenutku bio bolje, u stvari bio samo na kvalifikacijama bolje. Bio na kvalifikacijama i u jednom delu trke. Da, i u puno početku. Da. Šta je meni upalo u oči? Bottas. Bottas... Nikoga nije prokomentarisao celu trku. Ma, je, a jel ste... Ja znate šta je bilo sa čovjekom? Što je najgore, evo sad, da se dobro da si ga pomenuo. Bio... On vozio? Bio je jedno vreme, koliko se ja sećam, poslednji. Poslednji, nešto 30 sekundi je kasnije. Sve vreme, malo te ne poslednji. I to je kasnije od 30 sekundi za onim ispred sebe. To je zadnje što sam video i to je to od mene. Ne znam što se dešava sa njim. U intervju na kraju on rekao da je verovatno kao pokupio nešto od onoga što je bilo u prvom krugu od onog krša i loma po stazi i da je verovatno neki od onih tunela na podu uništio. Kaže, bukvalno ne znam o čemu se radi. Ono, zašto ne? Ja bukvalno ono gledam Bottas samo pada. I onda se samo vuče za svima. Da. Baš je bio ono... Da, dobro ga se sjeti, vrate. Bukvalno se sjećam tog trenutka zadnji put kad sam gledao ono ko je gde i samo njega na posljednje mesto ubeljivo, ono nešto ludilo i ono mi je bilo baš čudno, ali nisam ni obratio pažnju šta se dešava. Sam gledao ovo gore. Pa dobro, realno svi koji ovi koriste Ferrarijeve jedinice nisu baš nešto ne znam, dobre. Ne znam zašto. Ja ne znam zašto. I Alfa je plus jedina blizu onog... Nije blizu, nego ispod... kako beše... ne minimuma težine, nego nije ispod, nego je tu na minimumu težine. Da. Bukvalno oni su jedini valjda došli do toga. Jedini on. Sošta, ali ne znam šta im fali. Kumel, ti nije problem da ostaneš zatvoriš vrate, jer čujemo sada gospodu neku koja se raduje gore kafani ili šta već. Šta sam teo reći? U kvalifikacijama, čega se ja još sećam, to je da su Norris i Piastri pogodili onaj zid na kraju oboje. Posljednja krivina u kvalifikacijama. Prvo Norris, pa Piastri, lobrno, to nebitno, ali oboje da pogode isti zid. Yes. I to se Norris jebao, a Piastri se izvuka. Pa Piastri se izvuka, zvuče nešto, mislim da je manje od njega pa zakačio. Manje, sigurno. Da, ali ono nešto, ne znam, mislim, zajebana je staza, tu se najbolje vidi na svaki put kad gledaš ruke kako je voze, vidi se koliko je zajebano, koliko uopšte nije lako, koliko je sve blizu, koliko mislim, nervira me zato što navode da, ne znam, staza kao ima najviše krivina, od tih krivina je pet faktički pravi krivina, sve prolaze punim gasom. Jeste. Oni ovo zovu krivine, ali da je zajebano, zajebano je. A dobro, ja mislim da je tu najviše zajebanije zato što su ovi zidovi sa strane, onda ti ne možeš ni da vidiš lepo, ne vidiš lepo šta je ispred tebe. Pa, ali definitivno je Perez pokazao da mu prijaju ulične trke, to pod jedan. Verovatno zbog veličine meksičkih muda. Kohonesa. Kohones, bat. Ne, ali pazi, još mi se sviđa što nije pristao ono kad su hteli su da ga zajebu. Ono, kako beše? 32.6, cilj je 32.6 plus 0.4. Šta kaže, to treba koliko znači? Vozi max 32.6. Pa što mi onda kažete da vozim sporije i oni kao rač dat ili šta mu je rekao. Kao, da, da, kao pravi se malo ludi. Da, da, ali ovih je iskulirao. Međutim, ovaj ga je na kraju zajebao u zadnjem, rekli su im, nemojte da stiskate zadnji, ono, da se trkate što se tiče najbliže kruga. A dobro, ne, zadnjim... pa bilo je posle toga, pitao je Max u nekom trenutku da li je ono free to push i on je... Da. Rekli su im obojici. Ali Max na kraju je kao bio u fazonu, ja ga nisam jurio sve vreme. Da. Ni ja mu tu ne verujem mnogo, mada on kaže da je čuo taj problem sa, ne znam, da mu nešto zuji i da je osetio da se ponaša drugačije bolid, to je njegova priča. E, ali pravo ti kažem, ja u onom njihovom kad se uključi radio, ja sam stvarno čuo neko zujenje sad, da li to ima veze ovako čisto zbog ono radija ili nije to, do to motora? To je nešto drugo što on samo može da čuje, verovatno. Ma da, to je nešto što on čuje i osjeća i zna i... zovi mu u glavi. Da. Ja, on je pola trke. Holanđanin, druže, naduo se i zujanje u glavi, pritisak. On je pola trke jurio za Perez. Pa pola trke jurio, ali nije tu, mislim... Ali to ti je kad su izjednačeni bolidi. Znači, nije tolika razlika. Znači, da je Ferrari bio ispred lupom tih 5, 6, 7 sekundi koliko god da je bio, ovaj bi ga stigao. Da. Ali ovo su izjednačeni bolidi i sad, osim da nisu rekli ovome, slušaj, ono, baš ga uspori,
što bi ono bilo klasično. Ali prate, ja ne kapiram to. Da ga pusti, nema teoretske šanse da ga stigne. Pazi, ja podržavam to kao prvi, drugi vozač, nemam ništa protiv. Znaš, da se zahukta, da krene, pa ono, guraš jednog, pusti ga, ono, ti čovjek u drugoj, pritom imate definitivno trenutno najbrži bolid, sad vidit ćemo sutra, ali imate trenutno najbrži bolid i ti da kažeš otvoreno čoveku, znaš, ono, pokušavaš da mu namestiš, gurate ovoga u drugoj trci. Ono je bilo mnogo isto kao... ako su to stvarno tele, ako se nije zajebao inženjer i to njegov rođeni inženjer. Tako je, to sad, znaš, ne možda znamo šta je tu bilo, ali ono, malo je skeči, malo je bez veze, malo ono, slušaš, bate, nema svrhe, kapiraš, stvarno nema svrhe. Koja je poenta da ti čoveku u drugoj trci, pritom je prvu trku bio drugi, druga trka, sad imaš čovjek šansu, mislim, znaš, da ovaj nije uzeo najbrži krug, nego Perez bi bio prvi. Znači, brate, pusti, nek se trkaju prve 4, 5, 6, 7 trka. Posle toga, ako vidiš da se ovaj odvojio i stvarno ga dere, onda, brate, znaš, šta ti kažem, pa ne, los, mislim budi da backup. Prosto, ono, verovatno i Verstappen pokušava da napravi ko zna kakve silne rekorde. Kao što se i Hamilton trudio u svoje doba, kao što se svaki ono vozač u svoje doba trudio. Mislim, i Barrichello se pomerao Schumacheru isto kad ono... Jeste, isto se pomerao tako nešto na početku sezone, kad nikome nije značilo, kada su javili ono Barrichello je... Pusti Schumachera. Uopšte mu nije značilo. O tome ti pričam, znači meni je to apsolutno nejasno. Kapiraš? Nejasno mi je. Šta je tu? Isto kao i sad, recimo, ono, Russell i Hamilton. Ovo je kao pola sekunde iza Russella i kao, znaš, ono, da vide šta da radi, on kao, nemojte to da radite, zato što Alonso ima kaznu i oni mu kažu, ne, Alonso je odradio svoju kaznu, ok, sad ću da stisnem i dečko za dva kruga ima 2 sekunde razlike u odnosu na Hamilton. A ti mu kažeš pre toga, znaš, aj malo se zamenimo, ovaj na mekim gumama, ti si na tvrdim, bla, bla. Ne, bio je, prišu mu je na, bio na medium gumama Hamilton poslao. On je, pa Hamilton, kažem ti, Hamilton je jedini startovao je sa, ne, da, rekao si na mekim. Ne, da, na mislim na medium dobro, gumama, na mekim. Sam, da, srednjim sam teo kažem. Hamilton je jedini startovao sa tvrdim gumama? Mislim da nije jedini, da su i ovi tamo pozadi, ali mislim ono, koga zanima. Mislim da čak nisu, jeste neko pozadi, jesu pozadi, jel? To. I on se bunio ono da baš nije mogao ništa na tim trenutku na početku. Da. Ali i on je posle stavio kao ove, pa kao stisnuo ga i kao tu je bio blizu njega dve, tri krivine. I posle toga ovom je rekli, dečko dao gas i otišao, razumiješ. Brate, pusti ih, nek se trkaju, bre, čovječ. Na polovini sezone, e, ko bude tu. To je druga stvar. Znaš šta, gure, jedino rešenje za to jeste da postoji jedan tim, ali da su garaže ono potpuno odvojene, fazon ono. To da svako radi za sebe. Neće, i da ono se bore među sobom prosto. Ne, ništa od toga. Zato što oni treba dobro, da rade zajedno da osvoje najviše poena za konstruktora. Pa dobro, da. To naravno. Pa jeste videli, recimo sad, ovoj trci, video si ali još... Ali zato ti kažem to, onda prosto ti znaš ovaj svoju poziciju u timu, da si broj 2 i onda ko će povinuješ pristane se... na to, batici? Pa ko će pristane, pristao je Bottas, pristao je i taj Barrichello. Barrichello isto tvrdio da nikad nije postojao zvanični dogovor u, pa u Ferrariju. Nikad ne postoji zvanični dogovor, ali se znalo u kojoj Schumacher fazon i to je to. Druže, skloni se sa strane, ovaj se skloni. Pa, i nema... Ne znam, ali znam samo da to je najteže palo definitivno Josu Verstappenu. Ste gledali ono proslavu? Znači, Perez koji se zatrčava u ceo tim, kao Jos koji stoji sa strane i ovako gleda napred i on se kao grli sa svojima, prolazi ispred njega ovako, on sve vreme ovako kao baci pogled i gleda napred, znači, brate, ne, postoji nešto malo dublje, što malo mi ne dublje, znam bre, između njih. Pa malo dublje. Ovaj došao, Verstappen, kad su ušli, kad je bio onaj cool down room, onaj, znaš, posle trke, stavio je svoju kacigu na ovaj stolicu gde treba sedne Perez. Tu mu je stajala kaciga. I ono, malo su kao nešto ćaskali, kao, a šta kao, najbrži krug, ovaj ga pita, znaš. Pa da, kao, da, postavio sam ga na kraju. Pa koliko je bilo, znaš, i ovaj kaže koliko, i ovaj kaže kao, pa da, mene su terali da jurim to 33-0, ili kako već, više sam zaboravio, nebitno, 36-0, nebitno. 33-0 su me terali da jurim. Čega, misli, pazi. Kao, znaš, baš se vidi da vidi se da je atmosfera između njih dvojice katastrofa. Nije baš katastrofa, ali se vidi da su u fazonu, ajde, sad ću ti pokažem sledeću trku. Da. Oboje su u tom Niko fazonu. Rosberg, Lewis Hamilton,
Hamilton 2016. Nije jasno. Početak, nemaš... ne, na sredini i na kraju. Okay. Početak 2016. je isto bio ovakav. Kapiraš? A nema šanse, ja mislim, ako Perez bude nastavio da se ovaj... Kurči, što bi se reklo, da će Ricardo da sede lepo i da bude drugi Ricardo, vozač. Ricardo, evo mi ovde može se kladimo. Da onako, Ricardo sledeće godine vozi za Red Bull. A, nemoj da zaboravimo s koje pozicije krenuo Verstappen u ovoj trci. Sa 15. Tako da. Desilo se samo jednom u istoriji, mislim, u novijoj istoriji pravo, da. Alonso, i to kada se skucao ovi... Cacki. Piquet Junior. A to ono, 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 da, ona kontroverzna 2008. Tad je pobedio sa 15. Sa 15. pozicije. I pobedio zbog toga što mu ovaj namesto pa, da. Pobedi. Pa dobro, ali ne, mislim, ovde mi uopšte ne bi čudilo da je, da je Verstappen pobedio, da su ovi, naravno, mene, ja zato što prosto da imaju, bre, čovječe, iskreno, takav boli da, ono, da je to neverovatno. Znači, ne postoji ni jedan tim koji može se nadmeće sa njima trenutno. Može da bude isto, izvini. Može da bude isto, mislim, što kaže kum, ova staza ti 80% gas, je li tako? Nije mnogo tehnička, jeste par deonica i onda nemaš puno na neko znanje da pa dobro, dobiš. Ali ne možeš da kažeš da Verstappen ne zna. Ne. Hoću samo da ti kažem da nije bilo puno prostora u sličnim, u vrlo sličnom bolidu, da neko tu iz istog tima nešto mnogo bude bolje od drugog. Da malte ne su timovi na kraju bili i poređeni, ono, Red Bull, ajde, Aston Martin, Mercedes, Ferrari, pa Alpine, da. Svi su tako poređeni, nemaš tako. Tu mnogo, tu ti je više performance bolida. I u kvalifikacijama su isto pričali na treninzima za McLaren, da su bili maltene najbrži u krivinama, međutim bili su maltene 20 na sat sporiji na pravcima od Red Bulla. 20 na sat, znaš ti šta je to? Dobro, čuči. I to ti je to, nema, sa tolikim pravcima i sranjima mnogo bolid znači. Da. Tako da nije mogao Verstappen mnogo. Ja sam čak i mislio, znači, meni je bila poenta, ajde on će pobedi na kraju, sam skapirao, pa nemaš baš tako lako pobedi Pereza, a što opet nije on baš toliko loši da ovaj sa 15. mesta može tako lako da obiđe sve ljude i da je njega obiđe na kraju. Kad je bio safety car, tu sam mislio da možda može nešto se desi, ali sreća on nije bio drugi da, na safety car. Da, je bio drugi preširan, bi, da. Mislim da moguće da bi tad i bila naredba, ono, faza, onaj, nemoj se trkate. Da, pusti ga da ode, znaš. Pusti ga, vidiš da ono nije normalno, to vratit će se ovde u garažu, sve će da nas pobije. Ono. Zajedno sa Ćaćom mu. Znači, pusti ga, druže, pusti ga, molim te. Da, da uleti sa Ćaćom ovde sve danas. Častimo mi Borito posle i... Yeah. Burito. Ali ne znam, mislim. U svakom slučaju, McLaren, ono, katastrof. Ne mogu da ih gledam više. Znači, stvarno ne mogu da ih gledam više. Cigla, brate. Ma ono, ja ne znam šta je s njima. Majke mi, ja ne znam šta je s njima. Da si ti toliko loš na ovoj stazi. Ne znam. Ajde, Red Bull, okej, okay, Ferrari, posebna priča. Pa pazi, ovde ja mislim da bi Ferrari da nije bilo tog safety cara možda bio i ovamo četvrti, peti. Pa ne znam, bilo bi komplikovano mnogo. Da nije bilo safety cara. Oni su na tome, izgubili su na tome zato što su bili ušli u boks. Pre safety cara. I ovi su posle, pa čak i ovaj, kako se zove, Lecler, ono, kad mu ovaj nije javio da pritisne malo pošto će Hamilton da uđe. Ja, imamo ime lik. Čavi. Da, Čavi. Ja, meni je fascinantno da on onako nonšalantno to pod... Ovaj mu kaže, Čavi, to, pa to moraš ranije da mi javiš. Kopi. Batice, ništa, izvini, da, ajmo, idemo. Kao guraj, copy. Jeste, pa do, zjepali smo se, ali guraj, ajmo. Ovaj, kopi. Ono što si na početku pričao da će brda njih da dobije otkaze, moguće da je Čavi među njima. Oću. Kopi. Da, važi. Kopi. A rali da ti kažem, oću. Sledeću trku. Da, reću ti rali sigurno. Javit ću ti od kuće, pošto ću sedeti kući, ono, fazor. Ne, javit ću ti na početku trke, da znaš čisto. A brate, stvarno. Brate, to ti dovoljno govori koliko oni nemaju strasti. Ja iznima da kažem. Ne da nema, nego očigledno je neko potpuno rasulo. Znači, očigledno postoji neko potpuno rasulo tamo, jer prosto je nemogu. Pa, ja znam ono kad je bilo predstavljanje bolida. Ne znam da ste ono videli kao na YouTube-u. Da li je Leclerc prvi vozio i u fazonu je bio oduševljen ono na traci. Ovo na traci.
na stazi. na stazi bio oduševljen i ono kao lepa bilo. Lepa boja bila, brate, automobil. Da. Ne, kao i sve ono, sad u stvari ne znam da li to je isto, to ono što sam video na YouTube-u, da je ono kao i sad radio komunikacija, kao science, kao hoću ja u fazonu kao baš su bili ono oduševljeni do jaja. Samo ne znam čime na kraju. Pa pravi. A moguće da su im tamo dali onaj za 2024. Ma bre, bilo je oduševljeno što su došli da se slikaju. Da, malo, bre, da, bili oduševljeni, nisu useli u bolid. Rekli im da treba budu oduševljeni. To je to. Budi oduševljeno, je, super bolid. Pa svi su oni oduševljeni, pa na kraju kapiraš. A ne, ali da, to ume Ferrari ono svake godine. Sećam se one jedne godine nešto Binotto izašao. Sad na italijanskom imamo makinu, imamo kao vozače, ovo ono. Da, imaju. I imaju čavija. Imaju i čavija, brate, to je najveći problem. Taj čavi, ja njemu glas kad čujem ne mogu. Da. Ono, brate. Sve se slažemo. A čekaj, čavi je onaj mekanik što je ispod kola. Što ga drži na holdu. To je čavi. Nisam dao se zove čavi. Pa nismo ni mi, sad smo saznali. Sad smo saznali Lecler ga bacio pod autobus. Lecler rekao, čavi, to treba mi javiš ranije. Čavi, brate. Čavi te, brate. Ja sam mislio da je to ovaj trener Barcelona. Je to Barcelona, sad smo formuli. Pa ali, pročitavo, hej, ući njesto umjesto tebe. Jeste videli što su im nakon posljednje krivine računali onu liniju od pit lane-a? Ako prođeš jednim točkom, su im računali, tako izgubio Hulkenberg vreme u kvalifikacijama. I Sargent isto. Od jednog Sargent nije postavio vreme zbog toga. I rekli su mu kao, on kaže u kvalifikacijama. A čekaj, koja je linija? Izađu iz posljednje krivine, iz one okuke. Dobro. I onda oni malo krenu da ovako režu stazu, da bi išli direktno ka cilju. Idu pravo. I tu zgaze malo liniju od pita. I sad je problem što je njima rečeno da će ta linija, ne smeš da pređeš uopšte jednim točkom. Možeš da je zgaziš, a ne smeš da je pređeš. Oni su prelazili preko nje skroz sa točkom. A to je bilo i ono neki godina u Brazilu, ono kad izlaziš iz poslednje krovine. To je bio izlaz iz pita, je li tako? Ne, ulaz u... A, ulaz sličan je. Jeste, znači, pre je bilo ono u Brazilu i kako ga zanese odande. Svi su gazili ono i kao su kažnjavali, kao prešao si preko linije. Da, ali njemu rekli kao track limit, kao, znaš, granice staze si prešao i on u fuzonu, kako je moguće, gde, bro, tu je nemoguće da pređeš, u stvari to je. Imaš zid u unutrašnjosti krivine, imaš zid na spoljašnjosti. Ja prvo gledam što ćemo pričaju. Da, ne možeš da izađeš. Ali meni je bilo fascinantno, znači, start trke, bukvalno start trke, i, brate, oni kreću, ludilo, Alonso obilazi, idemo prvo mesto, pap, ista kazna ko za okolo. Kao, prvo se istražuje. I rekao, brate, je li ovo realno? Šta oni rade? I posle ga pokazuju, dečko, batice. I malo napred? Mislim da nije napred. Mislim da je sa strane. Malo više i napred otišao. Malo. Nisam primetio za napred, sa strane, da. Ali, mislim, ne znam zašto bi to, ne znam koji on mogao da dobije prednost. Nikako. Nije to ali isto tako, ne znam da se sećaš ono na nekim stazama tako kad stanu, pa stanu onako iskrivljeno. Da, ali ne smije to više da radi, ja mislim. To je bilo zadnji put, ja se sećam 2011. tipa. Ne smije više da. Nemoj da si blesao. Ja se ne sećam kad sam zadnji put video da tako stanu. Bilo je, mislim, prošle, pretprošle godine sigurno. Možda pretprošle godine. Možda je bilo, mislim, lupio sam preveličavam. Da se iskrive. Ne rade to. Prošle godine nisu to rade. Ostalo to ono da su totalno ljudi to radili, nikad niko nije bio kažnjen za to. Ali imaš ti boksa svoj koji ne smeš da napustiš, razumeš, to ću ti malo staneš krivo, ovaj brat izašao skroz iz boksa. A čekaj, a onda po tome je dozvoljeno lupom da neko dođe u rikverci da stane. U koji rikverci da stane? Pa lepo stane u kontrasmeru. Aj, ne seri. Slušaj ga, keveti, brate. Pa, brate, ali bitno je da si u tom boksu. Može, dozvoljeno je sigurno, garantujem da jeste. Sad imam jednu foru koju bih rekao. Oni nikad nije popio toliko votke da stane, brate. Ne, sad ću da ti kažem zašto je dozvoljeno. Zato što u pravilima ne piše da je to zabranjeno. Verovatno jeste dozvoljeno. Zato ti kažem. Znači, u pravilima ne piše da je zabranjeno da startu. 100% ne piše da je zabranjeno da stojiš, brate, ono...
zadnjim delom napred. Nek neko ne od publike ovo proveri, nek nam napiše, molim vas. Ja, lole. Verovatno nije. A pazi, treba ti pade na pamet da pitaš to. Jeste. Ali kažu da je baš problem u ovim niskim bolidima, jel te? M što imaju ne sada i ona sa strane. M je Alonso nizak čovjek. I baš mu je zajebano da vidi gde treba stane. Evo, jastuče ko to je ovde. A ne, ali baš je, brate, fascinantno. Još plus posle toga ovo s ovim, ajde, ovo glupost je bilo na kraju. Mislim, nisu normalni. Ne, ono je tek... A pazi, on je odmah. Znači, taj mehaničar koji zadnje krilo, ovaj, što bi on je rekli, back jack, on je odmah postavio ono ispod. Yes. I on je dodirno bolid, ali odmah na početku. Yes. Nije on čekao, razumeš? I šta ti čekaš? E, ali mislim da se tu ne vidi da li je dodirno bolid. Yes. On je na kraju yes. podigao. On ali je na kraju podigao on... bolid. E. Mora malo da ga pipne, sigurno kad nabije. Kaže, ja ti kažem, dobro, čak i ovi na prenosu. Dobro, na kraju je bilo ono zašto su im ovaj, odbili, to je vratili su mu poziciju, zato što ono nigde druge ne piše. Druge ekipe to rade. Ma i druge ekipe su to rade. Zbog prednjeg, ovaj, zbog prednjeg krila. Da jer to ono pomaže hvati. Da ove se zustavljaju. A ne, mislim, to, ali između ostalog i to je ono što je Alonso rekao, znači ono što ste čekali 35-6 krugova, razumiješ. A on odmah na početku, čim je ušao, pitao i postavio ispod ovo. I ti kao čekaš 30 krugova da ga kada, oko na odmah, brate, oko, ono, šta je vozio, 3 kruga ukupno. Da, ja više od, bre, od pola trke ne mogu da smisle da kazne čovjek. Tako je, tako je. Više od pola trke. Pustili čoveka, pije šampanjac. Da. Kako ti nije sramota da ga kazniš posle toga, bre? Da, kako ti nije sramota? Pazi, prvo, ali nisi mu dao šansu, on je možda mogao nešto da uradi da se odbrani, da je znao, e, imaš, otku znaš neko pa, čudo. Da. Mislim, ne bi, verovatno, ali, znaš, ono, makar mu daj šansu, budi fair. Iznena da se vrati Stroll na stazu i zakuca se u nekog. Ne, možda mu neko učini uslugu, možda se znaju, brate, šta. Da. Okon ga gotivi mnogo, oni okon se mnogo vole. Ne. Ali pazi, meni tu još gore, znači ja da sam Russell, ono, prosto ti je prošao taj moment, ono kao osvajanja tog trećeg mesta, što kaže i Alonso, ja sam bio gore na postolju, pio sam šampanjac i slikao sam se. I video sam da mi je brži bolid od svih njih i boli me kurac. Koje ćete mesto da mi date? Dobro, to između ostalog, ali posle toga, zamisli kao ti dođeš ono kao četvrti si, kao kaznali smo ovoga, evo ti kao ono pehar. Mislim, prosto ti nemaš više, nemaš, brate, taj adrenalin prosto da ti ono kao bude kudo jaja, treći sam, razume. Nego, pa da, Russell je ispao Jack, brate. Jeste, ispao je Jackčina, nevjerovatno. Ne znam da li si slušao. Rekao je da nije zaslužio, da. Russell je bio fazono, brate. Ne krivim ja Russella, ništa. Ne, okej, ali generalno, stvarno je ispao Jack. Ti samo kažem da ono, da prosto nije u redu i prema tom Russellu, da ti ovo kažnjavaš posle svega, jer ono, dozvoli, ako ćeš već da mu daš treće mesto, da kazniš ono Alonsa, onda mu dozvoli da se on raduje, ono da prosto učestvuje u tom. Russell je stvarno ispao, brate. Jackčina. Čovek dok je bilo sve više, ono, više ga gotive, jasne, majke moje. Znači. Kad je bilo ono da je bio treći, on je lik rekao, ok, uzet ću ovo, ali mislim da je zaslužio Alonso, stvarno, da, jasno. Martin, stvarno su zaslužili. Nisam to slušao, ali ti kažem opet, Jack, nisam uopšte mislio da ništa protiv Russella. Ne, ali ok, stvarno ispao Jack. Da. A znaš što je najgore, što je na kraju i na ovaj, tipa na Instagramu ovo, ono, isto sve okačio, hvala, super, ali Alonso ipak zaslužio, i kad su mu vratili, ostavio je taj post, nije ga skinuo. Ali mislim da je zapravo Jack, isto brate, to ono što ti pričam, da prosto oni su njemu oduzeli taj moment tog adrenalina, tog slavlja. Da. I on si ispuvao ono posle trke, kao četvrti sam, i gotovo, ispuvao se, prosto nemaš više tu emociju. E i to je, i smatraš jednostavno da nisi zaslužio, vidiš da je ovaj brže, znaš Alonsa, znaš... Znaš i svoj bolje i Aston Martin. Ovaj, kao, smatraš da je neko brži, kao, super, sad... Pa, smatra da je Aston Martin mnogo brži. Da, ne smatra on generalno Alonso je brži od mene, da, nego Aston Martin je bolji. To sigurno ne. Opasan je on. Russell je, bre, namazanko. Britanac, onaj klasičan Britanac.
No, Amazon nije on. Ali je, brate, generalno mene on ne nervira, kako ti objasnim, znači jednostavno, dečko, bože moj, pa mora budeš takav, brate. Ne možeš dođeš tamo i da budeš Šonja, ono je briga me, ono šta, hoćeš ti da voziš prvi, evo ti, hoćeš ti prvi, evo izvoli, parkiraš se sa strane, prođite svi, pa ću ja malo se vozika, mora budeš malo, kapiraš. A brate, ne treba ni da budeš skotina, ono, ne treba ti, budeš... Jesi primetili... Zavisi, čekaj da bude sedmostruki i prvak sveta, možda će biti. Jeste primetili kad smo kod toga? Jeste primetili kako se ponašao generalno Russell kroz trku, što se tiče komentara za automobil, tako je. A kako... komunikacije, da, kako se ponašao Hamilton. Da, da. Što se tiče toga, ja sam slabo čuo, pošto sam pratio to sa veoma bučnom osobom pored sebe, tako da... Jesi sam bio kući? Ne. Nisi? A, okej. Okay. Jedva sam se fokusirao da vidim sliku, a kamoli da čujem nešto. Ok, zato nisi čuo ni za Čavija. Okay, da, zato nisi čuo da se zove Čavija. Da, mnogo objašnjava. Da. Brate, pa ne znam, znaš kako dečko generalno, i kad priča sa inženjerima svojim, priča uvek onako kako treba, uvek... Poslovno? Znaš, da, uvek klasičan poslovni odnos, znaš. Nikad nije ono, neću, dajte mi bolji bolid. Ja se, znaš kako, nema one fazone, ja se nisam sjedinio s ovim bolidom. U dečko dođe, kažemo, to i to, ovo mora bolje, ovo bolje, bit će bolje. I svaki put, bit će bolje, ajmo, idemo, super, guramo. Mislim, možda zato što, znaš, dečko je naviko, da te vozio Williams. Pa, mislim, znaš kako, ne, da, on još počeo, uvek ne sme da se kurči, zato što će ovaj kaže, druže... Znači, Toto kaže, sledeći. No, Georgie, no. Georgie. Toto je već izjavio da ako oni ne uspeju da obezbede bolid Hamiltonu, da on preporučuje sam Hamiltonu da nađe drugi tim. I šta mislite, gde će da ode? Pa nema gde, njemu je zatvoreno Red Bull. Šta? Njemu šta? Red Bull mu je zatvoreno, šta mu je otvoreno? Aston Martin. Ne, pokazuje mi na Heineken. Da. A, otvoren mu je Heineken. Da. Ne, šta misliš da je? Čekaj da razmislim. Evo, ja ti stavljam glavu ali na panj. Ali da valja? Nemoj da pričamo, pričamo o tome da uzme titulu. Mercedes nije valio kad je on došao u Mercedes. Okej. Okay. Pa, možda će mu obećaju nešto. Ti neki drugi. Da, šta misliš, ko je svima njima san na gridu da vas? Taj dan kad se to bude desilo, ja prestajem da navijam za taj tim. Ne može to da, ja mislim da to ne može da se desi da ga jebeš. Evo, ja stavljam glavu na panj da će on karijeru završi. Danas sam pričao s svojim kolegom oko toga. Ne samo ne da izgovorimo ime tima. Da, bukvalno, nećemo da ureknemo. Danas sam baš s svojim kolegom pričao, bre čoveče. Znači, ja ti stavljam glavu na panj. Svima njima je san da vozi. Umesto koga? Umesto koga? Pa Sainca. Sainca, što da ne? Možda možeš ti umesto Leklera, Lekler će sam da ode. Ali nema ni on mučin gde da ode, brate. To je sad problem. Ti nemaš od... Mislim, ajde, sad je ovo naučno fantastika, ali... Kući, brate. E, ali, pazi, ja sam... Baš sam razmišljao ovo što se tiče ono Ferrarija. Orako, pomno. Sainz, realno, on je... Ne, ja se zebam, Sainz je cool. Brate, cool je Sainz. Cool je Sainz. Probušeni balon, čovjek. Znači, ništa. Imajte drugu pobedu prošlu sezonu. Prošlu sezonu. Mislim, nije sada je Lecler ono imao ne znam nija koliko pobeda, mnogo više, ali mislim da je uvek davo mnogo više i trudio se mnogo više da se brani ili šta god da napada od Sainca. Sainc je ono kao trenutno, pritom ono njegovi oni startovi, znači Silverstone prošle godine. Prošla godina, ne sjećam se o što je bilo. Matice? Ono kad su mu rekli... Da, kad su mu rekli da ono, znaš, štiti kao ovoga, kako se zove, da štiti Leclerc, znaš. Oni su rekli, ljudi, nemojte to da ne radite, Hamilton kao da ga ne obiđe, znaš. Dobro, to pokazuje on, ono, neki prkos prema timu u fazu, ono, kao, nema me, zajebavate, ono, prosto hoću da pobedim i to je to. I to je mu to bila prva pobeda, koliko ja znam. U istoriji. Da. I pazi, čekaj, je li možda i jedina? Jedina. Pa to mu je bila prva jedina. On je tu i stvarno, u stvari bio kao u fazonu. Neću, brate, ono, hoću pobedim i to je to. Razumir, ali totalno, znači, zašto ne daju tom malom Schwarzmanu što je rezervni vozač? Lupom sad na polu sezoni. Šta da mu daju?
Da mu daju da vozi. A gde će daju Rukiju da vozi? Neku. A čekaj, šta misliš, da mogu da osvoje nešto? Oni veruju da mogu. Pa to što oni veruju, to je druga stvar. Ali mislim da ni oni ne veruju. Mislim da ni oni ne veruju. Oni kreću sa zonom. Daj čoveku tom novom, znači ono, pogleda, vidiš kako vozi. Ako vozi dobro, angažuješ ga za sledeću sezonu da, i kažeš mu, slušaj, bit ćeš drugi vozač. A nije to tako jednostavno. Oni nisu verovali na početku prošle sezone da mogu pobediti. Pa nisu, zato što generalno imaju taj neki depresivan stav, brate, ono. Oni su i prošle sezone rekli, mi se borimo za drugo mesto. Ne, ja ti o tome pričam, zato što su previše puta, su oni izlazili sa stavom, imamo sve, imamo ljudstvo, imamo mašinu, mi znamo, mi možemo i na kraju ništa. I crvene smo boje. Da, no. Što je najbitnije. A imaju najveći zapravo. Budžet. Imamo najveći budžet. I na kraju ništa. I onda moguće da su prošle sezone iz tog razloga, ono, da ne bude, izlazimo ono kao nadobudno, nego su htjeli kao malo spuste loptu, kao ne, ne, kao mi ćemo da vidimo gde smo, ovo, ono, a zapravo su se nadali da nešto mogu da urade. Što je najgore bilo, kako su krenuli, izgledalo kao da nešto mogu da urade. Posle Francuske je sve to krenulo. Ono kad se... Uz mnogo kvarova Red Bulla je izgledalo da mogu nešto dobiti. I zato ti kažem, ne znam, ni ja šta ti kažem. ne znam ni ja šta da kažem. Brate, ja znam to. Samo da u ovoj trci i u prošloj, Sainz me totalno, ono, totalno neutralan, totalno mi je bio neko neupečatljiv. Zato ti kažem, zašto ne bi dali Schwarzmanu šansu? Ali iskreno, ni Leclerc nije bio ništa bolji. Više je bio u fazonu zato što je prošle sezone bila ona borba između Maxa i njega, pa kao ono svi Leclerc. Pazi. Ali generalno i on bio neutralan. Pazi, ti si Leclerc. Ti si Leclerc. No, jeste, slažem se. Da, u prvoj trci, da ne pričam koliko bolji. Da, da, da. Pozicija sa koje je Sainz. I završio je tik iza Sainza. Da, ali na mekim gumama. I posle toga bilo... Pa nije bilo... Dokle je došlo... Nemoš se vozi samo na mekim gumama. Ne. Dokle je došlo sa mekim gumama, tu je i ostao. Ovo posle toga što se desilo je bilo zbog safety cara. Znači nije bilo... Ne znam ni ja zbog čega. Ne bih rekao. Ako je već toliko napredovo što nije napredovo dalje. Pa jedino... Posle safety cara. Pa jedino ko bi posle mogao da pretekne jeste Sainca i nikog više. Pa, nije baš. Šta nije mogao da pretekne Rasela i Hamiltona? Rasel je bio mnogo ispred njega, a Hamilton je bio na srednjoj tvrdi. Ali hoćeš da kažeš da je Mercedes mnogo bolji trenutno od Ferrarija? Nije mnogo bolji, ali barabar. Dobro, okej. Ja se ne složio s tim uopšte. Bolji Mercedes, po meni. Ne. Ja se ne bih složio, nemam pojma. Možda si u pravu. Možda je samo Sainz gori od Mercedesa. Ja iskreno imam utisak da imaju samo bolje trenutno vozače od Ferrarija. Pa to znači da je Sainz sve vreme zadržavao Leclerca, a nije ga zadržavao. Pa čekaj, pa šta onda, ako je... Pa zašto Sainz nije pretekao... A zašto Leclerc nije pretekao Sainza? Ne, pa... No da, zato što je zadržavao ga. U Jedi ga je lako zadržati. Ne, nego zato što su imali iste bolide prosto. Iste gume, sve isto. Drugim rečima, isti su vozači. Isti bolidi, iste gume, isto sve, a ti ne možeš da ga obiđeš, ono, držite gap jedan za drugim, isti vozači. Strategije. Da. Ne znam, ja iskreno mislim da su trenutno, ono, to ti je bio plan. U boljoj formi Russell i Hamilton, mislim Hamilton, od Sainca i Leclerca. Iskreno mislim da Leclerc je totalno u psihičkoj, ono, brate, downu, da. Totalnom. Da nije ovakav vozač kakav inače se poče. On će da ostari za ove godine. Zato ovo što smo pričali, Sainz je doveden u suštini kao drugi vozač. Leclerc je doveden i projektovan da bude prvi vozač, da nasledi Vettela. Ajde da te pitan sad nešto iskreno. Šta misliš, da li bi bilo bolje da su umesto Sainza doveli Ricarda? Ne. Da. Mislite da ne bi? Ne bi. Vi mislite da je Sainz bolji od Ricarda? U ovim godinama sada da. Mislim da da. Ja prosto... Pa dobro, u ovim godinama sada, ali... Nas. Tada? Bilo bi interesantno da dobije ponovo šansu Ricardo, ja se tu slažem, ali da ga dobije opet u Red Bullu. Da, da. Da ga dobije opet u Red Bullu,
i ja se nadam sa tobom da će to da se desi, samo ti kažem, nema šanse. Oni, a da, priča, znaš što ja mislim da hoće? O, zbog marketinga, ali da, o, da. Ja znaš da, da su ga oni stavili na najbolje marketing mesto koje postoji. Znam. Znaš šta da radi? Dobro. Da vozi one Red Bull ranove. Znam, znam. To je njima marketing. Ali vidi, znaš šta je tu najveća fora? Prvo, jedini je vozač na gridu koji se gotivi sa Maxom Verstappenom. On je Verstappenu najbolji ortak na gridu. Ono, nikoga ne podnosi Verstappena. Prvo. Drugo. A čekao, otkud to kad je on, maltene, ono dobio nogu u dupe zbog Maxa? Pa nije to bilo direktno zbog Maxa. I on dobio nogu u dupe, on je dečko sam otišao. Zato što su oni forsirali Maxa, on se nije složio s time. Ali nije on imao ništa protiv Maxa. Oni Maxu imali katastrofa, odnos ono u Mađarskoj, kad ga je Max skucao, kad je on ono famozni, on je radio kao, jel to ono, onaj kog sam mislio? Ha? Azerbejdžan? Ne, ne, to je bilo u Mađarskoj kad je rekao was that who I think it was? Aha, fucking okay. Sore loser. I onda je izašao iz bolida, stao sa strane i pokazao mu srednji prst kad je ovaj prolazio. I ti hoćeš da kažeš da su oni najbolji drugari. Ali oni su sada trenutno u fenomenalnom odnosu. U fenomenalnom pa, odnosu. Pa dobro, zato što oni ne sarađuju blisko jedan sa drugim. Lole, ja bih tebi vjerojatno pokazao ovako. To je, drugarstvo je drugarstvo, ali kad se trkamo, znaš, da, drugo je. Trkamo. Pritom da, Ricardo da, nije izađeš, neko ko... skineš kacigu, izađeš, staneš pored puta i kad ja proletim, ti me gađaš kacigu. Da, bacim ti bananu. Pa pazi, tebe bi gađao generalno kacigu. Da. Čekaj da se ne trkamo, nego da imam kacigu, sad bi te gađao. Koliko smo se mi puta kao posvađamo se kada igramo one društvene igre i to. Se ne ljutio na nas za one šips, brate. Da, kad smo igrali, što si mislio, smo se okrenuli proti tebe. Do duše i jesmo. Pa mislim je da nismo. Do duše i jesmo. A ti da se nadrkaš toliko, da? Pa kako bi se drko, brate, da voziš Formulu 1? A dobro, ne volim. A nije to, generalno, Ricardo je neko ko je takav, takva je ličnost, razumeš, nije konfliktna ličnost, ovo je konfliktno, Ricardo bole dupe, to prvo mislim. Drugo, mislim da će da bi njima to za reklamu mnogo dobro bilo, zato što dosta ljudi gotivi Ricarda. Ali ne znam za koju, za koju reklamu misliš konkretno. Ma pa bre, kao lule, vozi za tim, sve... gledaju ga ljudi i to, znaš. Danas ti je sve u tome, bre, šta ti je da se kupi njegov merchandise, da se ovo, da se ono, pratioci na Instagramu, pa na Instagramu neki story kako njih dvojica rade nešto zajedno. Ovo, a čekaj, Red Bull kao čoč? Red Bull kompanija, kao energetsko piće, oni bre zarađuju, znači ono, milijarde godišnje. Dobro, i viš da im je to dovoljno, da nema, ne bi želeli više. Nema to veze sa klubom ovim, ali da. U svakom slučaju, sa timom, nije ovo fudbalski klub. Da, jeste sa timom. U svakom slučaju, kume, mislim da malo isto zapostavljaš koliko Perez u stvari ima navijača. U Meksiku. Pa moguće u pola Meksiko Latino... ili Australija? Pa ne vole ljudi samo u Australiji. Pa ne vole ni... Površinski ili ovaj poljudstvo. Neću da grešim dušu. Ja iskreno počeo sam gotivim Pereza. Nisam ga volio ranije. A počeo sam nekako ga gotivim u zadnje vreme. Ne znam zašto. Ja sam neutralan što se njega tiče. Ni tamo ni vamo, zato što mislim da ima tu neku kvarnu... Pa ono sa Okonom što je bilo. Sa Okonom, pa da. Što je bilo Monako prošle godine, da ne zaboravimo. Dobro, okej. Okay. To što je sigurno uradio. A ja ne znam, on je jedini vozač, to me nije iznerviralo što je uradio u Monaku. Ja, ne znam zašto, majke mi moje, ne znam zašto. Meni je to baš kvarno, to mi je baš kvarno, onako, baš ispod pojasa udarac, znaš. Dobro. A sad da bi Verstappen to uradio, verujem da bi da je u njegovoj poziciji. Da se bori za svaku pobedu, verujem da bi Verstappen to uradio. Tako pa da, znaš. Rade oni svi. Na sve su oni spremni, svi. Svi ti koji imaju kohones i koji su u stvari šampionski materijal. Svi su oni spremni na sve. Možda mi pričamo, ovo je fino, ovo je nema da. Finog šampiona, brate. Nema. Jednostavno nema. Ono, Vettel i Mark Webber, ne znam, Rosberg i Hamilton, ne znam, Schumacher, možda znamo kakav je bio. Baton, je, to sam teo da kažem, Baton. Dobro, Baton bi bio. Gospodin čovjek. I Hakinen. I Hakinen. Hakinen, to je bilo davno. Dobro, ali gospodin čovjek. Da, istoriji. Ne, Hakinen. Hakinen je baš ono, njega stvarno sam kad se kidao sa Schumacherom iako navijam ono za Ferrari. Mi smo u tim godinama počeli u stvari intenzivno pratimo zbog toga. Stvarno za njega poštovanje ono veliko. Slažim Hakinen je ono gospodin čovjek. Slažim se. Ali Damon Hill nije ni malo gospodin čovjek i ni malo naivan, ni Damon Hill ni. Ali ajde, neću da ulazim tako duboko u istoriju, tad je ranije to bilo naši manje para i drugačija filozofija i sve. Pola toga, mislim ne pola, nisam ni gledao, ono, ja sam, mislim, i krenuo tamo neke 97. 98. Pa i ja prvo čega se sećam u vezi Formule 1 je bilo Schumacher protiv Damona Hilla. Pa da. I navio sam za Damona Hilla, nikako za Schumachera. Toliko me nervirao on tada. Ja, isto doba, ono, ja sam zato zavoleo McLaren zbog Hakinena i Schumachera. Počeo sam ranije pratim, ali ranije mi je bilo okej. Glavnu formulu 90,
četvrte tipa, ali tek onda kad je bilo ono 97. 98. Hakkinen Schumacher, to mi je bilo McLaren, zašto generalno ne volim da navijam za najbolje, ono, to mi je uvijek bilo... Ali pazi, Ferrari tad uopšte nije bio najbolji. Pa nije bio najboljih Ferrari, ali Schumacher je bio, Schumacher je bio specifičan. Baš, on... Dobro, on je bio specifičan vozač, ali Ferrari... Bio je u usponu tada. Tako je. Bio jeste u usponu, ali te dve godine, koje je 98. 99. valjda Hakkinen osvojio. Jeste. Ne, 99. 2000. 99. osvojio Schumacher, ali nije bio Ferrari prvak, čini mi se. 99. osvojio Schumacher. 99. osvojio Schumacher, ali mislim da je Ferrari bio drugi. Imam, pa brate, pobre, da vidimo dok kada je. A 2000. godine je Ferrari osvojio i Schumacher bio prvi. Sad ću mislim da je 2000. Da, tek Schumacher osvojio prvo. 99. Hakkinen? Hakkinen, eto. Znači Hakkinen, a Schumacher je krenuo 2000. Da. A onda 99. Ferrari bio prvi. Sad ću ti kažem. Teams... Jeste, da, pravo. Da, da, obrnuo sam u glavi. Da. Za 4 boda. Tako je, tako je. Znači, Ferrari je osvojio, ali Schumacher nije. Znači, to je izgubio u Suzuki, ono, da. Ujebote, kad je to bilo. Ja se toga ne sjećam. Pa da, o, tu je prvo izgubio u Suzuki, 99. a 2000. je osvojio u Suzuki, faktički. Pa, pa kako ja se držimo sam... trke, by the way. Da. Ali ne, eto, 2000. Pa ti seči vrati. Ja da sečem. Šta ćete da mi ostavite? Edit notes. Osim, šta? Daj mi pivo. Zapisuj vremena kad šta pričamo. Da. Ne znam, mislim, jednostavno... Vidjet ćete kako ću da isečem. Da. Ovaj... I tad isto, mislim da je to bilo baš te 2000-te. Aj, smo zdravi živjeti. 2000-te da sam gotivio još jedan tim pored Ferrarija, je zbog ovakve boje, da sad ne reklamiram ovo pivo, zbog ovakve boje ili slične takve, Jaguar, pošto je Eddie Irvine koji je bio u Ferrariju, prešao u Jaguar. Iko ništa nije uradio, ali mi je bilo drago jer je Irac prešao zeleno. I zato što vozi za Jaguar. Eto. Koje godine? Pa mislim da je bilo 2000. 99. Irvine bio drugi u Ferrariju. Da, ali mislim da je 2000. A nisam siguran. Znaš koji je bio? 13. Pa da. Šta? 13. u Jaguaru je bio. No. Ma ne, ne kažem ja da je on nešto uradio, okay, nego da. Bi je bio drag zato što je iz ono, vozio, Ferrarija. Da. Vozio je u Ferrariju, prešao u taj Jaguar. Koji je posle poslao Red Bull? Jel bio još neko vlasnik pre Red Bulla? Čega? Jaguara? Ne sjećam se. Ne sjećam. Mislim da je još neko bio. Ne, sjećam se. Znam da je prvi vozač Red Bulla bio Mark Webber. Mark Webber, ok. Jesmo nešto propustili u vezi trke? Čekaj, Mark Webber i Coulthard. Pusti Webbera sad. Šta? Ili Coulthard? Coulthard, da. Coulthard i Webber. Da, Coulthard i Webber. Webbera sam onda ne sjećam. Ali pazi to neko vreme, ono, kad je bilo... Mercedes, McLaren, Coulthard i Hakkinen, a Ferrari, Barrichello i Schumacher. Pa to su bile te godine, kapiraš? To je bilo jako. Od 2000-ih pa ovamo. Tačno, i malo 90... pre. Brate... Pa dobro, ne, Barrichello je došao valjda 2000. Sad ne znam kada je Coulthard došao u McLaren. Pete. Coulthard? Da, pete ili šeste. Mislim da si pogrešio da si ga pomešao sa Hakkinenom. Ne, Hakkinen je vozio sa Martinom Brundlom McLaren 93. tipa. I da je Coulthard tu bio fazon ono 10 godina i jače u... Pa nije 10 godina. 2002. je otišao. 2003. je došao Kimi, čini mi se, u McLaren. Kad se šibo sa Schumacherom do zadnje trke fazon. Bilo dva poda na kraju. 2003. valjda. Ne znam. Nije ni bitno. Pa zašta služi? Baciš oko jebe mu. Pa, baci, ko se skin kidao, ne mogu to ovde tako lako da zaključim. Pa, ajde 2003. Idi na 2003. Okej. Okay. Ko je bio prvi? Ko te zanima? Schumacher, a drugi Raikkonen sa 2-3 boda, koliko razlike? Nije, pa 2-3. Dva boda razlike. A dobro, pogleda ostale koji su tu bili. Tu su vozili... Juan Pablo Montoya u Williamsu. Da. Dobro. Barrichello.
Dobro. Ferrari, Ralf Schumacher, Fernando Alonso, David Coulthard sedmi. Coulthard i Raikkonen su vozili, da, ne. A za otišao je Hakkinen nije otišao u penziju. Batici, koliko je, kad je to bilo, jebem ti remac. Ali vidiš, ispoštovali su Red Bull na kraju, drže Coultharda u porodici, ajde da kažem, sve vreme, da, ima neku ulogu svoju i to. Da. Ispali su i što se toga tiče cool, nema šta. Slažem se. On i dalje ambasador vozi da. Za njihove Red Bull ranove. Je on vozi ovde u Beogradu? Jeste. Coulthard, Batic. I mi ne odosmo gledamo. I mi ne odosmo. Do duše, ja sam imao krštenje kod kuma. Ali bitno da, da pljujete Ferrari, to je bitno. Zato ne odete da gledate Red Bull kada dođe DC da ga vozi. Padala je kiša, padala je kiša. A, zbog toga nismo otišli. Pa nije mogao čovjek da vozi maksimum, razumeš? Aha. Nego je morao polako, pogotovo zbog plavim gumama. Tamo gde su vozili. To je jedini trenutak kad se formula vozila za plavim gumama. I taj dan su, brate, nabili u Beograd, je li gej parada bila i ona parada oficira. Ne znam, znam da je bilo sve nekoliko stvari. Danu. I pritom sam ja radio. Da. U najbitnija stvaka. Elem, još što neki, se tiče trke. Da, još neki utisak iz trke, ajde. Još neki utisak iz trke. Ja pokušavam se sjetiti. Proti, ništa više. Bar po meni ništa više. Pa ne znam, šta smo rekli uopšte? Pa rekli smo to. Hamilton kuka na setup, nije zadovoljan generalnom Mercedesom, sobom, ono, kvalitetnom vazduha. Ma, tako da... Doro, pazi, svetu, ono šta je... to je Russell, kulturiška, pazi, gospodin čovek. Za sada, makar za Alonso, sada. Alonso, osmeh od uva do uva, iako su mu oduzeli tada bili treće ali mesto. Su mu vratili. Nema veze, tad je bilo oduzeto, čovjek ne može prestane da se smeje, jer vidi kako mu ide mašina. Ba da, da. I zna da će do kraja da, sve da kara. Ba da, uvo, ono, pazor, boli ga, dajte mi šta boli me, šta da. Razumeš. Sad ono, se zajebo i... mi ovo, šta sad, brate, nije problem. Potpisao debel ugovor, a dobio da. Ovakvu mašinu, čak nije ima pa, išno, ono, znaš. Tu da se vozi da ode na podijum, stoti podijum, bratice, stoti podijum, a miliončići, a 42 godine, šta te briga, brate, gde ćeš bolji život? Nema boljeg života. Jedan 37 godina ne mogu potrčiti za autobusom, batica, treće mesto u Formuli 1 sa milionima, sine. Da, da. Gde ćeš bolje? Šta jeste, ćeš bolje? Ništa bolje. Sprda se tamo po onim konferencijama za novinare. Te pare što uzima sve šalje Kevin, brate. A, da. E, a ne, stvarno sam zajebacio na stranu. Ove, čuo sam da voli biciklizam i da moguće čak da ima neki klub. Ima svoj brand. Ima svoj brand bicikala čak, ja mislim. E, ne znam za bicikala, ali mislim da ima neki klub. Ima, znam da je propustio nešto prošle godine, neki event Formula 1, zato što je morao da ispoštuje nešto u vezi toga za bicikle što on radi. Pa, ili ako je bilo nešto, neki Tour de France, ne. Vuelta, Giro d'Italia, onda nešto. Ne. I ti govoriš. E, što je najgore, beži, stvarno, malan, ovaj, u Eurosportu to prenose. Ti pratiš? Ne, nije najgore što oni prenose, najgore što ti to gledaš, batice. Vozi Ferrari? Ne vozi. Ili ima neki crveni bajs tamo? Ne znam, ja sam bio ono kao, tad vozila neka kaćuša, brate, jebi ga Rusi, ono i ja kao za njih, nikad ništa. U stvari jesu jedne godine neki... Kako si te bolestan? Puritro Rodriguez je osvojio tapkastu majicu. Ti nisi normalan. S kim je ovo snimam? Batice, Formula 1. Je, ali, zašto? Formula 1. Formula 1 zato ti i bicikliza. Može u rikvrs na startnom pravcu, kad brate. Kad smo kod Francuza, Alpina uopšte nije bila loša. E, izvini, samo molim te, da se vratimo, samo to sam hteo da kažem. Ajde, reci. Jel Roman Grožan brat od Batona? Hmm? A liče, upravo si. Liče, znači, malo, samo... Isti. Ne, više kao sestra. Batona. Znači, isti, brat. Kad god sam ono nešto vidio, kao vidi Grožanu... Vidi što stvarno proverava. Čekaj, vidim kako imaju... Kako ih Google spaja. Nađi mi Family 3. Nađi mi stavno. Da. Ali liče stvarno, upravo si. Ma isti bre, nema šta. A ne, pa pogled. Ma 100%. Daj, nemoj me za sad ono si spredo. Ko je ko? Ajde, ako smete. Šta ko je ko, brate? Levo, Baton, desno, Grožan. To zato što su tako obučeni. Šta ti je to palo na pamet? Te dvojčice. Šta ti je to palo na pamet? Pazi, on je prekinuo tvoje sad kad smo kod Francuza. Ne, čekaj. Ne,
Zato što si ono bio spomenuo da je Bator gospodin čovjek je taca hteo još to da kaže, ali smo otišli u drugom smeru, jebiga. Znači on je rekao Bator je gospodin čovjek, ti si dodao na to, a i ustu je brat Gržana. Da. To je sliči na Gržana, ono, okej. Pa čekaj, to sve da se nadovežemo na onaj vatikanski projekat od prošle emisije. Pa ja i dalje ne kapiram šta ti misliš pod vatikanski, ali nema veze. Zašto misliš da bi Vatikan gurao to? A čekaj, zašto misliš da... Pokušavam da... Znam da je fora, ali pokušavam da skapiram fora. Čekaj, ovaj... Mislim sad, pazi, ako kažem ovaj, da ima veze sa nekom bojom... Hoćeš da kaže da Gružan treba postane papa? Ne, on je bio... I onda može se menja s Batonom. Jednom izađe Baton, to mače, pa izađe Gružan, niko neće izvali. To mu je dvoj. Jedno jajačni blizac. Jedno kad su htjeli dugo. Pa. Jedno jaja. Ja ti kažem. Oni su hteli da ubiju Batona u onoj nesreći, a u stvari Gružan, brate, bio umjesto Batona. U kojoj nesreći učestvo Baton? Batici, šta ti pričaš? Nije učestvovao zato što Gružan došao umjesto njega. E, ali... Mnogi su mislili da je... Da. Oni su prišiljkivali Baton, u stvari došao Gružan. Ja ne znam, ja meni ovo ne da nije isto. E, čekaj, vidimo šta kaže Google, da li liče. I da li ima još neka budala kod ti. Mislim da ima na Redditu neko. Naravno, u toj rupi. Da ima neko. Je li to ono Reddit, Ferrari edit? Ne. Ovo je nešto kada su se oni udarili. Gledaj ga ovdje Gružan, molim te, pogledaj ovu sliku. Isti Baton, gledaj, isti Baton. Mora snimati ovu sliku. Kak je rumen, gledaj ga, molim te, brate. Što baš čekaj, ne mogu sad gledam to. Čekaj, nađi ono neku sliku. Snimit ću, poslat ću, bit ću u nekom TikTok videu, verovatno. Ima stopa. Meni su isti, bre. Ma 100%. Liče, stvarno liče. Ma isti, bre, isti. Ali, mislim, ne sa tom dugom kosom, šta je tu ono... Ovde stvarno liče, bre. Ovde stvarno liče na sestru. Da. To si rekao. Ne, nego kad bi imao kosu ko Baton i lice ko Baton, bili bi isti. What the fuck? Kao liče, ali ne baš ovde. Ovde ne liče uopšte. Čekaj, ne, polak. Aha, okej. Ajde, baš me zanima koji ćeš ti kod izvučeš sad. Pa, brate, ja kad ukucam to, meni izlaze ovde neke čokoladice. Grožan. Grožan. Nemoj da kucaš croissant, nego grožan. Kako njemu ide u IndyCar? On vozi u IndyCaru sve. Ma, ne zanima. IndyCar standings. Čuš, ne zanima ti, čoče. Hajde, vidimo. Zašto mora mene sve da zanima? Ja zanima kad te zanima biciklizam, brate, kako ja da te ne zanima biciklizam dvojnik iz drugih Batona. Dobro, okej. Okay. Iz drugih razloga. Kimić opet dovozi NASCAR. Da. Dobro, eto, to možda i pogledam. Šta? Grožan, 16. Ej. NASCAR. 16 za sat. Grožan. Elem, šta si teo kažeš za Francuze? Pa ništa, da je okej, okay, Alpina ipak na kraju. Pa, okej su oni, nije, znaš. Izgleda će oni da budu best of the rest, definitivno. Mada više ne ubraju ni Mercedes i Ferrari. Ali o tome se radi, best of the rest, znači sad moraš da kažeš posle Red Bulla, Mercedesa, Ferrarija i Aston Martina, oni će budu best of the rest. Čekaj, ti si to malo pogrešim. Malo upio sam redosled, nije bitan redosled, nego ću ti kažem, ta četiri tima će sigurno budu prva četiri tima, vidit ćemo kako. Ako ne otkriju neku kaznu u Astonu, što ja i dalje sam ubeđen. Jer, brate, tako mali tim odjednom kao naprave budilo. Nije više tako mali tim. Pa dobro, znam da nije. Nisu ni prošle godine. Nije mala, nije mala, tri put ratova. Ne, a znaš što je fora? Fora je što meni nije jasno kako može tim kao što je Ferrari, na primjer, prošle sezone se bori za titulu i sve cool, sad si odjednom katastrofa. Ne, ti grešiš. Rekao Binotto prošle godine da se oni ne bore za titulu. Znači, ja ne znam šta si ti sebi uvrtao u glavu uopšte, brate, da misliš da se Ferrari ne znam, ja, kao da u poslednjih 10 godina želeo da se bori za titulu. Ne, a znaš šta je fora? Mislim, ne znam. Fora je što ne kapiram. Nije kao da nemaju lovu. Najbogatiji su tim na gridu, definitivno od sponzora dobijaju ogromne pare. Pa nije sve da... u parama. Pa u čemu je? Brate, apsolutno, u ovom sportu je apsolutno sve u parama. Ja mislim da njihov onako veliki problem to što jure Italijane,
Znači, samo da Italijani im dolaze na ta neka mesta. Mislim pa dobro, da je to Italijani opušteni ljudi, oni ono fazon ono, rade pa kažu, do 12, copy. Pa do 4 idu kući na ručak, pa se vraćaju narad. Nazad. Pa da, i zato i kažu copy. Copy. Pa moraš to... ranije mi kažeš copy. Pa, za, e, pa to je problem, trke su ono oko 2, 3, 4, razumeš, oni pa stat da, kući, fazon ono, jedeš pizzu. Pakete, pa da, razumeš, ono, jebote, vratili se ono kraj trke. Jebi ga, bati, šta ti kažeš? Ovaj mu priča kao, javi mi ranije, a njemu se razloči kačkavalj s pice. Oće, oće, kopi, kopi. Nesto, mislim, u svakom slučaju, čudno je, ali, bože moj, sve ima svoje zašto, što mi verovatno ne znamo e, zašto je tako. E, Piastri je bio cool na kraju trke, ne znam koga je zakačio, neka Alpina ga je zakačila i on je bio fazono, ok, to što se desilo, ono, izvinio incident, sam, zajebane. Izvinio sam se Alpini što me udarila. Da, da. A ne, ali bio, ok, da... dešava se, to je to, ok, mi je bila trka, to što se desilo, desilo se, uzano nam je taj deo. Kulturiška je i on odreagovao. Pa dobro, mislim šta treba... Poslao ga u pit čovek, brate. A dobro, šta treba da uradi? Pa ne treba, ali da Hamiltona neko pošalje u pit, bilo bi drugačije. Ja ti pričam o tome, znači ono postoji od 10. mesta ka pravom i od 10. mesta ka 20. Okay, znači ono... Ok, gledamo samo, brate, nije, od 10. Ja ne gledam, ja gledam sve. Lule, to je 20 najboljih na svetu, ti čak tako i da je. Si 20. Ti si 20. najbolji na svetu, kapiraš. Ne, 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 razumem. Nemoš ti da budeš, brate, Ladovina, kao. Pazim, dobro, udari ono, nema vezi, onako ću biti 15. Ima i druga stvar. Znači, koliko tih što su 20. najboljih na svetu zapravo ne zaslužuju to mesto, troje. Nego su to, nego su tu zbog para koje donose tom timu od sponza. Pa znači onda računi 17. Pa dobro, eto 17, znači dečko će makar bude 17. Da se ne kaže da spada u to troje, što ne spada u to. A ko da... po vama spada? Ajde da čujem. Ko ne spada bolje, lakše. Je li Žo spada? U šta? U te što ne zaslužuje. U ove druge projekte osim Vatikanskog. Žo? Ne. On ne spada? Ne. Pa, misliš da žao? Za njega, spada? Boga mi ne znam. Stroll spada sigurno. Ok. A, Stroll, recimo... Ali čekaj, sad će da vidiš ovaj Stroll sa ovim bolidom. Da vidimo, polako. Šta da vidimo? Šta pa da vidimo šta će da uradi. Pa da vidimo šta će da uradi. Pa, on dobro. Sa ovim bolidom realno može da bude peti na kraju. Ne znam, možda i ja, znaš... Mora bude jači. Mora. A čekaj, imaš... Red Bullove, okay. Pereza i Verstappena, imaš Alonsa koji realno će 100% bude ispred njega. I ja verujem da će ili jedan Ferrari ili jedan Mercedes da budu ispred njega. Isto ja tako mislim. Ali da će to da se vodi u uspeh, ok, hoće i to. Ali ti kaže, znači, kako ne bi bio uspeh da budeš peti fazon ali ako je sa takvim bolidom, sorry, sa takvim bolidom ti moraš da budeš peti. No. Ne da ti bude, da ti to uspeh. Jeste. Nego da ti je to ono minimum otprilike peti, šesti minimum da završiš ono sezon. Mislim da mu piše ugovor o to. Da, tata će da ga opusti. Tata, tata će da ga šiba i šiba ako ne. A ne, znaš kako, jednostavno mislim, s takvim bolidom. To je takav bolid sad, tek su prošle dve trke, polako, biće da vidimo i kako škume. Će. A? Biće bolje, puni su para, imaju 50% više onog vremena u wind tunelu. I znam, zvod svih, a imaju para za sve to. E, nemoj to ti, je jesi čuo što je Helmut Marko rekao? Ne. Njima najveći problem može da predstavlja to što Red Bullu, zato što nemaju, ono, dobili su kaznu smanjenje vremena u wind tunnelu. M su bili prvi, pa imaju malo vremena tako, na osnovu toga. Na osnovu kazne i kao oni misle da će drugi, međutim, šta ja smatram, oni su toliko dobar bolid napravili da teško da će iko, i sa tim ograničenim količinom wind tunela, oni će i dalje. Dobro, mi pričamo sada o ostatku, o Aston Martinu, Red Bull, Mercedesu. Se ne ubre, ovde Red Bull je ono, ne. Van ove lige, znači ne znam, postoji ja iskreno, niko ko može da ih ono, zaustavi na bilo koji način. Nema šanse. Znači, čak kažu da su možda u ovoj trci imali malo smanjene motore. Ko, Red Bull? Da, zato što... No, dobro, za Red Bull se ne sekiram, Red Bull da. Će sigurno bude to. Pričamo o Aston Martinu. Znači, pa, ali Aston Martin, to što je on rekao, ima pare, ima vremena ima da razvija bolid. Ima pare i Mercedes. Ali izgleda svi. Nemaju ljude, izgleda to što ono bilo da je bio taj veliki ono seoba fazon. U Red Bull su otišli ljudi od njih, otišli su u Aston Martin. Gde, u, što se tiče Mercedesa? Dobre, pa onaj famozni Valtteri, onaj, it's James, taj James je sad u Williamsu, ovaj batica.
što je glavni. Da, okej, okay, da, da, oni što je bio strateg. Svi su im se raspeli, da, svi su im se rasuli, razumiješ. Williams vidi se pomak, mislim, iskreno vidi se pomak, odnosno na prošlu sezonu se vidi. Pa, da li to ima veze dobro s njim, jer je otišao ovaj Josca Pito, ne znam. Mislim da nema samo veze sa samim, sa Williamsom, nego koliko ima, s kim se oni, protiv koga se oni bore zapravo. Pa ne ima znam. I toga, trenutno se bore protiv ono, timova koji su krš. Ja brate, oni su se borili sa onim Haasom, je bih ga, pa da, naš, ali Haas je prošle godine bio mnogo bolji jer je sam jer je Ferrari pre dve sezoni, bio. Da, ali ove godine, okay, kao Haas svi godine. Za sad, nije toliko loš. Ko, Haas? Haas nije toliko loš. Koji su oni? Njih su sedmi izbacili iz, da ne uđu u Q1, Alpine su ih istisle u kvalifikacijama, a sad ću ti kažem, oni su... Dobro, da, ali nisu uzeli ni jedan bod, ili tako? U stvari jesu sad sa Magnusenom. Uzeli su jedan bod. Jedan bod, pa da. Sedmi ne, da, jedan osmi bod. Sedmi, iza njih samo Williams uzeo jedan bod, Alfa Tauri bez bodova, McLaren bez bodova. Da. McLaren, patice. A ispred njih Alfa Romeo sa 4 boda, to je Joe uzeo neke poene u prošloj, ili Bottas uzeo nešto prošloj, jes? Te? Mislim da bot nas. Yes. Sad ćemo vidimo. Mislim da je Bottas bio i prošlo trku nešto. Da. Loš. Ja se ne sećam. Ne znam, ja iskreno mislim da Williams je imao i gore bolide da se bori protiv njih, pa su bili gori. Bottas je bio 9. u prošloj trci, a znači uzeo je ta dva boda. 17. Uzeo je ta dva boda. Sad je uzeo Žo. Sad dva. Da. Prosto mislim da su ovi drugi su podbacili previše i da je zbog toga Williams ono napredo. McLaren definitivno, to može se kladiti. No, McLaren je ono... Ovo je, ja sam potpuno ne začuđen. Ja, a ja i sezone, u sezonu sve, ajde, sad će biti malo bolje. Malo. Pa ajde, kao šibaju se za tamo sa ovim Alpinom, pa ajde, super. A što ajde, je sad najgore, malo idu... oni za kvalifikacije u nekom trenutku imaju tempo. U nekom trenutku samo. A zato što... Ali i posle toga to je ono neodrživo da, misli kao što i Ferrari u suštini ima tempo ono da bude drugi u kvalifikacijama, ali u trci posle toga nemaju tempo. McLarenu je sad da fazan izgleda roknu, pošto vide da imaju ogroman ono, problem sa otporom vazduha. Roknu maksimalan downforce, ajde da izvučemo iz krivina maksimum što možemo i to je to. Možda će u nekoj trci da budu bolji. Ovde je više bio top speed igrao ulogu u ovoj trci. Ali ajde da vidimo šta će biti s njima za sada. Da, ne, to je jezivo za gledati. Moje jezivo za gledati. Mene, recimo sad Ferrari, meni dalje nije mi jasno prosto zašto oni toliko na tvrdim gumama ne mogu da funkcionišu. Ne znam, i prošle sezone isto nisu mogli. Oni su startovali sad na medijumima. Lecler je uz mekane skroz. Na startu? Da. Okay. Zato on je onako napredovao brzo. Da. Da, da. Okay. On je jedini imao meke gume. I zato je on i ušao zapravo, mislim, i pre svih u boks. Ne znam zašto su Sainca ubacili maltene odmah posle kao njega. Ferrari. A kao imao je... Htjeli su neki undercut da urade. Da. A što je najgore, kao ispalo je bolje jer su izašli ispred Strola, koliko ja znam. Izašli su mnogo ispred Strola i oni i ko beše još? Russell beše? Nije Russell? Russell. Ne. Još neko je izašao pre Strola. Strola je pitovao posljednjih. Red Bullovi i ovaj, kako se zove... Ne, još neko je izašao ispred Strola. I Alonso su svi pitovali posle safety cara. Ne, nego je Stroll je bio ispred koga... Stroll je bio ispred Sainca, ispred još nekoga je na ovom, kako se zove, utrci. I još nekoga je u boksu obišao Strola. Leclerc i Sainz su oboje stali u 13. krugu. Posle njih je ušao Russell u istom krugu. Russell je obišao Stroll. A oni su obojica pretekli ili samo Sainz? Pa kad je on otišao u pit, pretekli su ga. Obojica? Pa ja mislim da jesu. Mislim da su obojica. Da, sigurno jesu. Znam da su neka dvojica su ga. Znam ali da je Sainz jedan. Dok je on bio u pitu. Da. Da, bilo je bolje to kao, ali opet me ono čudi da su otišli u istom krugu, jesi rekao, u istom, a u 13. ovaj na mekanim gumama, a ovaj na srednje stvari. Ne znam, ne piše ovde na Formula 1 sajtu, to treba malo... Šta? Pa ništa, ima pit stop summary, šta se dešavalo, ko je kad stajao, ali nema koje gume promenio. Pa ne, pa na ja ti kažem šta je bilo. Da, a ja znači... kažem njima, sredite malo sve.
Jebate, oficijalni sajt, to mora da googlaš sada po Redditu ili po... Ne treba googlaš, ja ti kažem, Science je ovaj startovo kao i svi ono, u fazonu na srednje tvrdim. Ovi, Lecler je jedini bio na jedini mekim. Od ovih, da kažemo, bitnih. Tako je. Ne znam da li još neko pozadnji. Ne, ja mislim da je jedini na gridu. Ja. Čak je i Max je isto bio na srednje tvrdim. Da. Jebi ga. Ne znam, mislim... Ali to mi, prosto mi je čudno, zašto te tvrde ne rade kod Ferrari? Brate, nisu radili ni prošle godine. Sećaš mađarske? A znam. Ja se sećaš mađarske? Zato i pitam, zašto ne rade? Mislim, ne znam, šta? Ko zna, brate, ko zna. Mislim, znaš o čemu se to radi? To je toliko kompleksna stvar. Kažu da je razlika kada kreneš na tvrdim gumama, ogromna je razlika od toga kako ćeš imati osjećaj na tvrdim gumama nego kada u sred trke promjeniš na tvrde. Da, zašto? Da, ne znam. Da, ima nekada... verovatno veze sa težinom bolida zbog goriva. Nije samo to, nego... Ja koliko sam skapirao, oni ugrene nešto... kočnice tako možda je, veći, ne znam nije šta. Oni preko kočnica greju. Preko kočnice oni greju gume. Mogući kočnice, drugo i staza isto ono, zagrejane. Da, I imaš manje kilograma što se tiče goriva. I više gume na stazi. Naravno, ono, da bude ono lepljivije. Da. Ovaj, tako da ima logike što se tiče toga, ali me zanima zašto ne radi. Pa. I zašto forsiraju? Pa prosto, brate, stani dva puta, stavi dva put srednje i jednom skroz meke i udri ga, Mićo, ne može bude gore od ovoga. Pa ali, realno, recimo, možda da je krenuo sa srednjim ili sa mekim, pa prešao opet na meke, pa na kraju, recimo, ovaj, srednje ne, ili šta god. Ali očigledno oni imaju neki veći problem da ih oni toliko jedu. Pa da, generalno jedu gume. Da, prosto ne može ono da izdrži taj period potrošnje. Pa njima je to problem bio Bahrein, što su jeli gume. E, sad, šta ja, mislim, ovo je nešto što ja iskreno mislim, nemam pojma da li je tačno, da su oni malo motor smanjili zbog nečega. Ferrari? Da. Možda se plaše otkazivanja. Da se plaše možda nečega i da su ga malo smanjili, jer ne deluju mi baš i da je samo problem isključivo moguć u gumama. Zato što, kako sam skapirao, gume jedino ne jede trenutno Red Bull, jer Red Bull su napravili su mašinu stvarno ono. Ali, brate, da njih tako, znaš, da se toliko muče i protiv Mercedesa, to mi je čudno. Iskreno mislim da su malo smanjili, tako mi deluje, su malo smanjili motor, jer nešto koliko imaju neki problema sa... Koliko su već kazni pokupili, brate, možda jednostavno da gledaju da odlože ostale kazne je, i zamene je motora i svega. Nije ali, ali stvari u tome, mislim, to je Ferrari. Znači, on treba se bori za titul. Brate, nemoj da pričamo o tome više. Da. Pa ne, ali ja ti kažem, znači, ono, ako gledaš kao, on Lule, treba se bori za titulu. Lule, ti si dobio 10 pozicija na gridu, kazu, u drugoj trci. Ma ne, naravno, to je druga, ali nego ti kažem, ti si Ferrari, hoćeš da se boriš za titulu, znači, tebi sem titule ništa drugo ne igra. To ti hoćeš da se oni bore za titulu? Ne, nego ti kažem, pa pretpostavljam da svaki tim želi da se bori za titulu, osim ovih malih timova, da kažem. A znaš kako, nije to tako jednostavno, hoću titulu, evamo sledeće sezone titulu. Prvo mora konstantnost da se napravi. Znači da se napravi tim, pa da se krene, pa da se ima podloga, pa dobro, da dobro, što više ide, motora pa... promeni, što se više motora pokvari, ti ćeš znati u čemu je problem, znači. Pa hoćeš. Ali ćeš znati, odvrnuli smo ga do kraja i da, ranije da je crko nego što tako bi je trebalo. Ajde da vidimo zašto. Smanjimo ga, pa da vidimo šta ide. Zato što njima ali je problem njima nije bio... bio problem zapravo motor, nego elektronika. Ne, oni ne znaju ošte šta je bio problem. Zamenili smo na kraju bre i motore. Da, ali, ali i na tom motoru je valjda neka elektronika otišla. Moguće, ne znam. Da. Znači jeste, njima je nešto uvezano sa strujom, treba ali zove oni dalje nekog ne znaju banderaša. Šta je. Da. da i pogled tu. Sa pantere. Negde varniči to, druže. Varniči. Znači, da samo se treba, treba uzemljenje i gotovo. Jevo. Gumene rukavice, nađe nulu, fazu i izolirku i udri ga Miću. Brate, oni, ako oni ne znaju šta je to. Brate, ako oni ne znaju šta je to, veruj mi da je nešto odbilo. Mislim, možemo i da pričamo što ćemo, kao vređamo sve, kao dunster i glum. Nisu oni, brate, znaš. Pa nisu, nego, dobro, to je iz naše perspektive. A, da, znaš. Nego jednostavno, brate, iznervirate kada, znaš.
A šta ne, da kažemo? To za Mercedes, recimo, mene čudi da je drugu godinu za redom da su ovako loši. A, mene ne čudi ništa. Znaš zašto? Zato što je njihov famozni no side pods design, ono, ili slim side pods. Kažu da ne utiče to. Pa rekli su da ne utiče, jesi čuo sad šta je rekao Toto Wolff? Ne. Da ipak to utiče i da totalno menjaju pristup. Zato što ne utiče to, pa upravo to. Ja sad nisam skapirao da li je rekao da će to na pola sezone ili tek sledeće sezone, ali na kraju su priznali da to no side pods approach ne funkcioniše, ne može tako. Zato što generalno, možda nije direktno zbog toga, ali verovatno nešto drugo smeta mu što nema side pods i onda bi morali menjaju sve i na kraju, jebi ga, ipak ne radi to. To je zato što je Niki Lauda otišao. Pa da, ima i toga. Pa isto ko što je Ross Brawn otišao iz Ferrarija. Dobro, Niki Lauda je otišao na poseban način. Na poseban, da. Skrivo, da. Meni je najjače bilo posle 2016. kad je bilo ono u Barceloni, ono sranje između Hamiltona i Rosberga i intervju sa Laudom i on naš objašnjava šta se tu desilo, kako se prvo, znaš, on je došao u kao tu sobu i ono, bilo je pitanje kao šta ko je kriv, on kaže neko mora bude kriv. I kaže ja iskreno iz moje tačke gledišta kriv je Hamilton. I kaže Hamilton se naljuti, ode, napusti sastanak, kao ti mene non stop kao penališ, bla bla. I kaže ja odem kod njega u hotelsku sobu, kao čekaj šta, u čemu je problem? Pa ti si uvek na njegovoj strani, bla bla. I on kaže, ok, recite meni, jeste vidio da on kao harvestuje energiju? Kao jes. Ok, što onda to znači da je on usporio, tako je, što si ga napuo unutra? I on kao čuti. Kao, znaš, ja sam ipak i vozač, znam kako to funkcioniše, nisam ja inženjer, tamo da sedim sa strane, pa ne znam, znači znam kako se napada čovjek koji, znaš, što se ga napao unutra i on je kao pričutio i na kraju se ohladio, kao, znaš. I zato je on bio takav kakav jeste, zato što je, on je ono, natero Luisa da potpiše za Mercedes i tada i tada. Pa dobar potez je napao. Dobre, on je čovjek bio genijalac, nema tu šta, pazi, Ross Brawn, Niki Lauda, mislim. Nema greške. Zato kao što sad nema što greške, ko dovede onog Adriana Njui, a brate, taj ima. Evo ti... Pa Weber ga je doveo, ili ga Weber doveo u Red Bull? Ne, verujem da je baš Weber, ali ne znam, za njim su se tukli svi uvek. Pa ja mislim da je on pošao sa Markom Weberom iz, ne znam gde je vozio Weber pre toga, da je pošao sa njim u Red Bull. Ne znam tačno kako se desilo, ali brate, Red Bull ima toliko mali otpor vazduha, sad ne znam, gledao sam neke analize, da ne može niko da ih stigne u tome još 5 godina. Garant. Oni su do sad uvek imali, oni su imali problem sa motorom. Sad kad je već Honda postala, da je McLaren ostao na Hondi, a ne prešao na Mercedes. Evo ti koliko su Mercedesovi motori ove godine napredovali, pa McLaren opet... Pazi, pa ti si rekao da je McLaren zapravo imao problem sa vazduhom. Pa da. Pa jeste. Sa aerodinamikom. Pa da, nije problem motor toliko. Kod njih je da nije znaš. Nije loš Mercedesov motor. Pa nije. Ove godine je napredovao više od svih. Da. Ali... Pa da, pogledaš ono u Aston Martinu koliko je napredovao. Zapravo, motor nije problem. Problem je aerodinamika i još neki delići tu oko. I side pods. I Zac Brown. I Zac Brown. A to direktno za McLaren. Da. Pa dobro, mislim, pazi, meni ono, McLaren nikad nije nešto bio simpatičan. Slušaj ga, majke ti. Slušaj ga, lebati. Pa dobro. Šta, brate? Ništa, znaš gde su vrata. Ajmo. Lako. Uputi se polako. Zašto ja moram se slažem s tobom? Brate moj, nemoj mi diraš McLaren. I ovde jedini nemam tim za koji gotiv. Ja, to mi je čudno da nemaš ono neki... Da se vezuš za vezača? Da nisi zakriženi. Danas, sad najviše navijam za Alonso. A dobro, sad da te neko pita, tim, sada, ovog trenutka, kažeš da sad nisi navio, za koga bi sad navio? Znaš kako ja to gledam? Sad je Verstappen prvi. Za njega navijaš? Ok, navijao sam... Ne. Navijao sam za njega dok je trebao da pobedi Hamilton. Kao i svi mi, pa naravno. Sad ne mogu da ga gledam očima. Ja ne, nisam u tom fazonu, ok, mi je dan pobeđuje, ali bih više volao da ga pobeđuje ili Alonso, ili Lecler, ili Russell. Eto, ta troje da njega pobeđuje trenutno bi meni bilo... Dobro, ajde recimo sad šibanje za... On je potpuno, kao da si potpuno neutralan, da ti samo bitno zapravo ono... Zabava, šta je meni zabavno da vidim sada? Sad mi je zabavno da gledam Alonso. Jer ovaj Russell i Lecler nemaju šanse. Meni je bilo zabavno prošle godine da gledam da li će Lecler da pobedi Verstappen. Meni bi najzabavnije bilo za Leclera. Najzabavnijim bi mi bilo da ovaj Lecler
u trećem krugu obilazi sve već za drugi krug. Okay. Već za treći krug. Da. Ali to je to, ja nemam. Ja jednostavno nemam tim. A recimo sad, evo jedno pitanje za tebe. Znači, aj reci pošto... mi ko, je, ko vodi, a ko treba da ga prestigne, ja ću ti kažem za koga ću navijem. Ne, to, nego, sluši sad, sluši sad. Kacigu, bre. Gle, ja uvek navijam, ja generalno sam neko ko nikad ne navija za one najbolje koji pobeđuje. Nije mi, dosadno mi je. To i nije mi zanimljivo onda da gledam. Slažim. Ali recimo sad, za titulu se bore, ono, baš je neizvesno, ludilo. Ne znam, izjednačeni bodovi, zadnja trka. Ovaj, Verstappen, Leclerc, Russell i recimo Alonso. Za koga bi navio da osvoji titulu? Alonso. Alonso? Alonso zato što je najstariji i najzajbaniji od svih njih zadno. Alonso, Alonso. On mi je favorit trenutno od njih svih. Poslije njega Russell pa Leclerc. Ja Luleta neću ni da pitam. Le, ali ne zato što, da. A dobro, ajde za Luleta malo drugačije pitanje. Ali ne zato što je Leclerc, nego zašto je Ferrari. Naravno, ajde drugačije pitanje za tebe. Ajde. Znači isto neka ostanu Alonso. Samo bez Ferrarija. Samo bez Ferrarija. Znači neka ostanu Alonso, neka ostane Verstappen, neka ostane... Ma Alonso, Alonso. Neka ostane... Mislio si Russell da kažeš. Da, Russell i Perez. Da, ja bih volao tu dramu, prosto da vidim šta bi bilo posla u boksu Red Bulla kad Perez osvoji. Da, da. Dobro, ajde onda da izbacim Pereza, da ubacimo recimo... Ne, među svima njima trenutno mi je Alonso ovaj prosto ono najdraži. Pa brate, jednostavno zrači lik. Sećate vi njega od ranije? Pa čuti od ranije, sad je lik, brate... najjači lik na gridu, realno. Najdraži mi je. Pa zato što ga sad ono, totalno... A nemoj da se zajebam. Omatorio ga, pa je lik, ono... Ajde, i prošle godine u Aston Martin, kad je bio krš Aston Martin, pa nam je bio mnogo zabavan u svakoj trci, kad je ono, preko radija zajebavao da sjebava gume ovima iza i da, tako dalje. Pa da, kad je zadržavao kompletnu kolonu. U Kanadi, ono, napravio vozići za sebe. U Alpini. U Alpini, izvini. Napravio znači, vozići za sebe. Zato što sam pomislio da ćeš da kažeš nešto dobro vezano za Fetela, pa sam, zato sam te gledao ovako. Te, ono. Okej, okay, za Fetela, ja ne znam zašto, valjda što sam stariji sada, pa sad gotivim te ove stare. Ne, ne, nego zato što se Fetel mnogo promenio. Ne. E, ima i toga. Fetel je bio u početku. Ne, meni Fetel nikad nije bio, a pogotovo ne ovih poslednjih godina mi uošte nije drag. Sad ćeš zapamti kad sečeš, idem da pišem, pa ću ti kažem ja nešto za Fetela. Ajde, sečenje za pišenje. Da. A inače, nastavljamo dalje. Da, da, to je zato što se... Okay. Okay. Nećemo, ne, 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 to ostavljamo za... Sečemo se. I nastavljamo dalje. Behind the scenes će biti. Bloopers. Ovoj. Ove, slučaju... a, e, malo, nismo toliko dotakli, ne znam šta si treba da kažeš. Ne sviđam se, šta smo nešto pričali o Ferrariju? Ne, ne, bitno je to što smo pričali o Ferrariju, bitno je, brate, koliko ova... Ne, na kraju smo završili ono sa tim da bi u suštini Alonso i ja i onda da vidimo Fetela, kako pobeđuje. Za Fetela. Fetel što je stariji, bukvalno što je stariji, on je bio sve bolji i bolji. Stvarno je na kraju postao simpa. Isto tako imam utisak i da je Alonso. Znaš. Postaje simpa kume, ali nije kao Alonso, nije mu ostalo tog trkačkog duha. Dobro, nije. Da, da, on je na kraju bio ono, ja sam u bolidu, brate. Da, ono, briga me. Realno mu nije. Ne, to nije imao nikakvu... To je razlika između njih. Nikakvu... Slažem se. Ali, to se slažem. Cool lik, definitivno. Da, da, da. Kad izaš iz Red Bulla, totalno jeste. Druga osoba. Nema šta. Mada i u Ferrariju je bio ludak. Pa, okay, da, pa da, Ferrari, kad izašli iz Red Bulla. What the fuck are we doing here? I oni fazoni. Dobro, dobro. Kad je bacao one volane, pa na nemačkom se nervira. Pa. Da, da, da. Pa. Pa kad ga je Verstappen onako odnosio. E, fino. Da se vratimo na trku. Da. Još jedna tema koju smo, svi smo imali na umu na početku, a to je jebena FIA. Prvo, Stroll, to smo pomenuli, što nije smeo da bude safety car. On je bio čovek livada, odvojen ne, od... Ne, nije smeo, nego nije trebao. Nije prosto, trebao. Ono, sad tu, da li se sme, da li se ne ako sme, to je druga stvar. Ako su već hteli safety car, onda virtualni. Virtualni safety car, i, mada ono je moglo za žute, ovaj, žute zastave prosto u toj krivini, jer je on bukvalno ono sasekao onu krivinu i ušao između one dve bankine. Znači, samo da ga povuku unutra neko, i to je to. Ako ono da uleti, ne znam na koji način... A dobro, po žutim zastavicama. Da, pritom po žutim zastavicama. Double. Da. I mislim da su, da su sa tim zapravo pokvarili celu trku. Ja, znaš kako iskreno? Da li su želeli možda sa tim oni da dobiju ovaj
I ono što sam ti rekao, što mu je ovaj rekao kao da ostane na, na, na stazi. Ne, rekao mu je da zaustavi bolid. On track. Stop on track, što znači nemoj da se vraćaš u pit, nego stani odmah. Da, rekao mu je stani odmah, ko zna šta su našli. Ne, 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 rekao je stop on track. Ako, insi, ako misliš da su ne, mu to top. Rekli da bi Alonso da... dobio prednost... Ne, Lole, to se kaže stop on track, znači nemoj da, da, da voziš dalje, nego staj tu gde si, odmah instant gasi auto. I onda su morali da mu, da mu onaj, onim protipožarnim aparatom kočnice, zato što su se kočnice zapalile. Ne, da. Mada nije delovalo da gore, ali okej. Okay. Ne, ne, nisu one gorele, on im je pokazao da oni to, da. Ali ko zna šta su oni videli, ali da. Generalno on je stao zbog motora, jer je izbio onaj ne, dim. Dobro to, ali mislim kao da su hteli oni da iskoriste prosto to da stane, teorija da bi... Zavere. Ne, znaš ne, da bi, da bi o, zbog onih 5 sekundi ne, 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 kazne za Alonso. Njima za mnogo više znači da Stroll uzme više neki poen, nego da Alonso možda dobije još jednu poziciju. Pa ne, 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 čekaj, čekaj, nisi me razumio uopšte. Nisam. Ja uopšte nisam pričao o tome da su oni hteli, da su oni namerno Strolla, iako je ono u voznom stanju zaustavili. A, nego da se ne vraća u pit, nego da, da stane, da stane na stazi. Da stane na stazi, da bi dobio Alonso prosto moguće. Vremena zbog 5 sekundi kazne. Pošto je ovaj baš morao da stane u svakom slučaju. To je moguće. Ja, ja o tome pričam, a ne da su ga ovi kao fazon, on kao gasi, kao boli tu. Ne, ja, ja iskreno mislim da su mu rekli odmah gasi boli zato što ti motor otišao, čuvamo motor, da ne bi totalno otišao i totalno jedinicu menjali, rizikovali kasnije malo, ovaj, kako se zove, kaznu, da sačuvamo što više može, gasi odmah motor. Možda i to je to. Ne, ja ne iskreno smatram da je to bilo u fazonu i to je to. Jer prosto mi je ono bilo... Da. Ne, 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 to, to ti je često da im kažu stop on track, stop on track. Odmah, znači odmah gasi bolid, čuvaj šta se može sačuvati, brate. Leclerc je lepo stao prošli put, baš ono tamo gde mogu da ga samo... Up, stao je i Stroll lepo. I Stroll je stao, baš je lepo stao. Totalno je stao kako treba, znači... I je li bio virtualni safety car u Bahrinu kad je, kad je Leclerc ispao? Ili, ili full? Ne mogu se. Ja ne mogu se tim biti, ne ubiješ. Ne mogu se tim da mi ubiješ. Virtualni je bio, da, čini mi se. Moguće da je bio virtualni. Nisu ih suzbili onako. Da. Virtualni, a bilo je blizu staze. Da. A sada, kad je on bio 50 metara ja ti od staze... Kažem, ti fazoni ne radi GPS. Iskreno, pročito sam jedan komentar na netu. Ne radi njima ništa, bret. Taj komentar na netu mi je baš ono ostao, baš je top. Znaš da je počela Formula 1 kad FIA krene pravi sranja. Znači, oni su već napravili sranje prvo sa ovim, kao ne, ne vidimo GPS, jes, ne vidite GPS, prvo vi, brate, sve vam se svodi na elektroniku, sve, apsolutno sve, ti kao ne znaš gde on stao na stazi, imate kamere svuda po stazi, niste videli gde je stao. E, pazi, drugo, ovo sa Alonsom je sramota. GPS-a moguće da je to nešto bilo isključeno tamo iz prostog razloga da bi ovi da bi LPS iz bilo. Jemena ne bi opet raketirali. Brate. A, moguće, da. Je li Jemen tamo? Jeste, valjda. Ali otko znaš ko je raketirao prošli put? Pa, pa ako je Jemen tamo, onda su Jemenci. Aha. Ok, da. Ok. Ali u svakom slučaju, mislim, počelo je, brate, sa glupostima. Pa ne, mislim, oni su, to smo i ono malo pričali, ovo sa kaznama, to su... Oh, brate, e, ko da... Potpuno idiot. Idiotske stvari, ne ko znam. Da pričamo ja o kartingu na Adi Hui, brate, da, da. Da ono, neko to sudi, brate. Da. E, ko da o tome priča? Da. Neki lik sa strane, ono koji cijepće pivo i kao u fazonu, da. Kazna, a šta ljaj, bazi, komu je? Ne, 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 u stvari ono, ne, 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 ono, sedme lige, fazon Beogradske divizije, u, da. U, na, na, na nekom selu i onda stoji iza sudije jedno 15 ljudi sa močugama fazon. Ajde, sudi mu crveni karton ako smeš. Ajde, da te vidimo. Ajde. Ili, a ovaj što je prošao pored njega i ovaj je pao, ovom da sudiš crveni, on odmah vadi crveni. Pa to ti je verovatno za ono za bilo. Čekali ga sa vilama tamo. Jeste, prvo je valjda Mercedes prijavio tu nepravilnost u izvođenju kazne. Mislim da je Mercedes prijavio. Ko bi rekao? I onda posle čuda toga... Da se desi. Da, i onda posle Mercedes. Toga oni kao kazne ga i onda posle toga ga vrate. Mislim, katastrofa. Nije više da pratiš trku, ono kao ogleda si prenos, odgleda si čak što većina ljudi ne gleda ono na podijumu, odgleda si sve, ugasiš TV i završio si sa trkom. Ne, da, moram da pratiš, brate, na... Twitteru, na da kurcima. Da li je Max šampion prošle sezone, da, da li je Alonso vraćen, mora gledaš hiljadu vesti tamo. Da, znaš, da pratiš, ono... brate. Znaš kako sam ja saznao iskreno da su njemu vratili ja na treću? Twitteru.
Ja sam na Instagramu, ljudi što su iskomentarisali taj post o Rasela, da je Rasel okačio kako nešto, intervjuišu ga ili šta god, i on napisao ispod, ipak nije zasluženo, ali on se zaslužio, i onda dole komentare kao, this age dwell, kao, ko će da mu kaže kao istinu ovo, i rekao, šta ko će mu kaže, i tek onda mora da istražim, kapiraš. Nikad ne možeš da sedneš dogled, brate. Znaš, ne, ja sam sutradan da samo zato da su mu vratili i treće mesto, bio sam ubeđen posle trke da je to. Brate, ako znaš da je nešto kontroverzno, znači ako se nešto desilo, tipa znate da je taj pipno pozadi odma, čim je ušao u pit, ajmo onda da znamo da će nešto se desi. Pa da ispratimo mi, a ne ovako kao ne, ti nisi, a u stvari ajde vrati se na treće mesto. To ti to. Mogli da krene ono sledeću kao trku glavamo i ono neko nam dođe i kaže nam kao, e, evo lista i mi vidimo na listi Alonsa koji je treći. Da. Znaš šta, ja nešto razmišljam u poslednje vreme, možda i to nije loša ideja da se te kazne o kojima pričamo na trci, što im daju 5 sekundi, ne znam nija šta, da se prebace u stvari, ne, čak možda da se prebace za sledeću trku, ako nije poslednja trka. Meni da nam bolje ostanu, da se doda na vreme na kraju. Ovo, ja bi ga kazao, vreme na kraju, raspravljali smo se da, zapravo jesne, ono da. Prošli put. Da. Ja nisam za to da se to ostavlja na kraju, zato što ti tom čoveku daješ drugu šansu da on napravi... Ne daješ mu toliko. Ti ako mu daš na kraju, ti mu daješ u suštini šansu da on napravi, ne znam, tu prednost od 5, 10, 15, 20 sekundi, koliko god. Ako je napravio sranje na stazi, mora da odgovara u suštini što se mene tiče istog trenutka. A šta misliš da odgovara sledeću trku? Sad se parkira 5 sekundi. Ne da se parkira, nego istog trenutka... Kad krenu sudije, dobio si penalti 5 sekundi, u sledećem krugu ili lupam, u narednih 5 krugova moraš da uđeš u pit bez da ti menjaju gume, nego samo da otlužiš kaznu. To smo pričali, ne može zato pričali što... Pričali smo, znaš zašto se meni ne sviđa to, Lule? Zato što si već izgubio jednog vozača što je ispao i onda ćemo sada da izbacimo i ovoga iz trke. Razumeš? Mm. Gubimo dva vozača umjesto da izgubimo jednog. Zašto sam ja? A dobro, ti ćeš kao imaćeš sad kao neku bolju trku, imaćeš vozača više, ali taj vozač nije adekvatno kažnjen za to što je izbacio nekog drugog. Slušaj moj plan. Pa zato misli adekvatno... Da ga adekvatno kazniš grid penaltijem u sledećoj trci. Šta misliš o tome? Ako nije zadnja. Ako nije posljednja trka. Ako je posljednja trka, onda izmisliš neko od ovih kazni samo na vreme. Samo da se ne nađe novi Timo Glock da se pašta sa strane. Šta pa mislite? Meni je to okej, okay, sasvim. Ja sam za... Kazniš ga za sledeću trku. Batice, sad vozi ti tvoju trku. Okej, bio je incident i to. Ali ako si ga izbacio iz trke, ono, katastrofa, kazit ćemo te 5 mesta. Ali to je isto podležno malverzacijama. Jeste. Zato što pa ti u sledećoj trci, recimo, uzmeš i promeniš motor. Šta? Pa i dobiješ šta? I još dodatne, okej, pa promeni tad. Ne, zato što si dobio ovako već, recimo, start iz pit lane-a, i ti promeniš motor, dobiješ besplatno menjanje motora. Pa okej. Možda ti se to isplati bi u trećoj trci u sezoni, ti ga promeni. Da, je sad pitanje u kojoj trci. Ili ako si samo... promenio prošlu trku da. I napravio sranje. Tako je. Što to baš... Ali čekaj, ne. Slušaj sad stvar. Aha. Što se tiče... čekaš pa namerno izbaciš ne, nekog? Ne. Ovo upravo što je rekao, ako si menio u prošloj trci, pa nek, ako ti se isplati u drugoj. Ti možeš da promeniš motor i da ga vratiš posle. I onda ti se ne važi. Ne važi ti se. I šta ti znači to? To je ovo što si ti rekao. Ne. Znači, dobio si u suštini dva penaltija, a ti imaš dva motora na lageru. Ne kapiram. Ostao ti je ceo motor, okay. Penalti koji si prvi menio, drugi penalti koji, recimo, ono, dobiješ da startuješ iz pit lane-a, ti tad promeniš taj motor koji ti valja, staviš onaj motor, novi motor, i ti imaš dva motora. Znači, sledeći, kad ti crkne, ti stavljaš motor ovaj koji ti je radio pre toga. Ti si izgubio, crni ti. Ne, nisam si izgubio. Ja ne mogu staviš. Čekaj, koji imaš motor, staviš. Ja ne mogu ti ispratiti. Lule, ti moraš skapati, znači, to što ti pričaš. Slušaj, sad, okay. Sekund, molim te. Okay. Znači, u ovoj trci si promenio motor. Tad kad si nekog roknuo? Ne. Okay. Ti si rekao, ono,
promenio si motor pre ovoga. Znači, danas si promenio motor na ovoj trci. Sa tim motorom si završio trku. Napravio si njesra. Dobio si start iz pit lane. Ti u sledećoj trci promeniš ovaj motor koji ti valja. Za stari. Staviš novi. Staviš novi motor koji bi te koštao penaltija od 5-10 mesta. Ok, ali košta i taj motor jedno 20 miliona. Ali ti imaš motor u rezervi za onu tamo trku. Ako ti crkne jedan motor koji možeš da zameniš bez penaltija. Sad kapiram. I to ti se isplati jednom u sezoni. I desi se da drugi put izbaciš nekog. Skupa, onda... imaš. Skupa, 20 miliona batica. 15, 20 miliona. Znaš, ono, kupiš motor ali čisto čekaj, da ga kupiš. Pričamo sve vreme o tome da ovde u suštini... Čekaj, ako nemaš para, nemoj se takmičiti. Ja, da, to, ništa od toga. Druga to priča sam. Pa zato ti kažem, znači, pusti to što je skupo. Ali ti na osnovu toga, zato ću ti kažem, znači, podložno je malverzacijama, da ti raznorazne stvari nešto promeniš. Ovo nije podložno malverzacijama, izvini. To, ovo sada sa ovo, mi biramo da li ćemo da ti damo u sred trke ili ćemo te kaznimo posle trke. Ma naravno da jeste, zato ti ja kažem, treba da se napravi, znači, u roku... Sudije odmah čim vide nepravilnost. Kreneš tamo da većaš ovo ono šta god radiš. Ako si mu dosudio kaznu, u roku od 5 krugova moraš tu kaznu da odslužiš. Da li ćeš da je odslužiš tako što ćeš da ono samo prođeš kroz pit ili ćeš 5 sekundi stajanja bez menjanja guma ili ćeš 5 sekundi sa menjanjem gumama. Ne znam, ja sam samo protiv toga da se kazne tako donose tipa da on napravi u 20. krugu, a ti to uradiš posle trke, a da ne kažeš tada. I da ga staviš tek na kraj, da. Tipa 20. krug, ti mu kažeš 25. krugu, istražit ćemo posle trke i vidjet ćemo šta će se desi. Onda svi znamo nešto može se desi, i mi i vozači, i timovi, svi. Ovako niko ne zna ništa, kao sve okej, sve full, i posle 30, ipak ćemo te kaznimo na kraju. Vidiš da su nesposobni, brate, zato im daš vremena do sledeće trke da ga kazne. I oni da im daju grid penalty i čao. Možda bi to bilo okej. Kažem ti ja... Ali to što si našao ti rupu, okej, kapiram ja. Ali možda da namestiš ako imaš grid penalty, a onda će da i oni nameštaju, imamo problem sa motorom, moramo da ga zamenimo. Ma ko znam, ima malverzacija. Zato ti kažem, to je ono, prosto previše, zato treba u tom trenutku ga kazniš toliko i toliko. Ali ja, znaš... Ili ono, nemoj kažnjavati ljude. Kupiš još jednog vozača. Lule, sa tim to, tvojim, brate, ono, baš... Ne, ili nemoj kažnjavati, Lule, za to, brate, da oni imaju tamo u ovaj, race kontrolu, da imaju dugme da ih lansiraju iz bolina, da skuca s nekom. to, safety car, sklonimo boli, dajmo tele dalje. To se planira u Severnoj Koreji. Izbaciš dva bolida bez veze iz trke. Tako da ne sme da bude mnogo zajebana. Ako će neko baš namerno nešto da napravi, neko veliko sranje, onda to kazniš debelo i posle trke. Ali pazi, u tome jeste stvar. Ja pričam o tim nekim kaznama. Znači, ono šta, izašao si van staze. Prešao si preko pit lane-a. Dugme, odmah ga lansira. Ono, preko onog ulaza. Zašto bre kažnjavaš? Jesi lud? Zato što je prešao preko te linije. Ali to su im rekli u onom driver briefingu. Pazi, za izlazak, ok, tu razumem, zbog neke sigurnosti, jer ako neko izlazi iz boksa, nije u redu ni da izleti ovamo na putanju brzih, nije u redu ovog brzog da preseče tu putanju. To razumem, ali ono, ti pričam konkretno za Brazil, gde je na ulazu u boks, ti kao ne smeš da presečeš liniju. Koga ti tu, ono, razumeš, koga ugrožavaš u tom trenutku? Znam, ali pazi, ako tebi neko kaže u ovom delu staze voziš 20 na sat, ti nemaš pojma zašto, ima ga voziš 20 na sat. Rečeno ti je, pravila su, tako je doneseno, dođemo svi mi, sedimo ovde i tu dođu oni i kažu ti to. Ali to je, ja ti pričam, oni se konkretno drže za neka idiotska pravila, za prelazak sa dva točka preko linije, kao napuštanje, ili sa jednim, kako god, napuštanje trake. A to ti je to? Za to ide kazna, ista kazna koja je u fazonu ono kao kad nekog izbaciš. Pa nije ista kazna, ovo je pika sad. Pa dobro, jeste. 50 sekundi. Posle 4-5
prelazaka preko toga. Ali, četiri da, prelazaka. Ali, ti, ali je ista kazna, ali... U kvalifikacijama ti krug brišu. U kvalifikacijama? Da, razumem u nije... kvalifikacijama, kad ti... ti stečeš prednost. U trci nije bilo to pravilo. Nije, ali... bilo u, u, nije bio problem u trci, problem su bile kvalifikacije. Kvalifikacije su... Sa tim. Sa tim gaženjem bele linije. Pa hoće da ti računaju u trci, pa ali ne, niko to nije radio. Pa. Ma ne, ja ti pričam zato što dobiju upozorenje i onda se malo ovaj smire. Ja ti ne pričam za kvalifikacije, bolim uvo. Tu, ajde, drži se linije putanje koje nema. Smeš. Za trku, znači, šta je najbitnije? Ako pređeš granice staze, normalno je da dobiješ vremensku kaznu zato što dobijaš na vremenu. I ti posle četiri puta dobiješ na vremenu. Ali, kapiraš? Pazi... Mora dobiješ vremensku kaznu. Da. Ako uzmeš pa presečeš ono krivinu koja je fazon ne 300 metara, a ti je preseko za 100 metara. Zna se tačno krivine koje, za koje se dobijaju te kazne. Mora se zna kazne. Granica. Nije, mislim da se dobijaju ono... One... Kako se zove one... zastavice, crno-bele zastavice. U trci da, ali... U trci da, za izlazak, ne za presecanje, sad lupom da si ti presekao nešto. To su radili sad, jesi vidio? Ali ti kažem, kad izađeš malo samo van. Isto je. Razum? Isto se računa ovde. Ali oni ja ti odrede... Da li si izašao malo, i tu možda je možda... Ali tu nisi, brate, šta? Dobio nikakvu, razumeš, ono, neku prednost. Dobiješ prednost. A to ti misliš da nisi dobio, kao nisi dobio prednost, malo si izašao bolidom. Znaš šta dobiješ prednost? Oni... kad izlaze iz krivine. Oni kreću polako da daju gas i onda ga u jednom trenutku stisnu do kraja. Naravno. I to ti je maltene procena da li ćeš ti, kako ćeš završiti tamo na ivici. Isto za kočenje. To ti je procena. Nemaš ti tu sada kao, to se nadaš da ćeš da završiš. Ti ako pustiš malo gas, ti si izgubio mnogo. I onda rizikuješ tu kaznu. Razumeš? Jedino ti je da kasnije kreneš da daš gas do kraja. Tebe boli da odnese tamo sa strane. Neće oni da odu onoliko namerno sa skretanjem. Ma nema, ma naravno da znam da neće, ali ti kažem da je to blagi prekršaj. Jeste blagi, u odnosu, ali je prekršaj, moraš stvari da imaš limit neki kad im kažeš, razumeš? Ja sam za te neke fizičke barijere, za šljunak, za sranja, da im napraviš sranje ako, brate, odeš van, najebo si. Nemam šta ja ti gledam tamo neku kamericu da li si prešao milimetar ili nisi. Ali onda još gore, onda ovo što si ti rekao, kao sad ćemo da izbacimo jednog čoveka, tu bi ono ispali bi svi, mora vozilo bi se više. Kao ko nekad u Kanadi samo pazi, sa pričom. Ti Lule pričaš kao da ljudi svako ulazi u krivinu, jedni druge kucaju. Idem da ga odnesem, ja idem dalje, jesi lud. To što se desi, to je ista greška kao i ovo što se desilo se. Jeste gore po tog vozača kog si izbacio, a nisi ti uradio to ništa, kako ti, kako ti objasnim. Nije to kao, brate, ono, znaš. Ne kažem ja da si ti namerno. Brate. Nije to, pa šta onda? Šta hoćeš da ljude baci u zatvor? Ali onda, ali onda ga... 20 sekundi, minuta da dobiju. A ne, dobro, to si pričao i prošli put. Okay. Ali onda, druže, nemoj da ga kažnjavaš uopšte. Pa kako da ga ne kaziš, mora čovjek da je napravio grešku, neki. Jebote. Moraš li mi da imaš, Lule? Pazi, znaš šta... Ako je trkačka greška, nemoj ga kažnjavati. Pazi. Je, moraš da ga kazniš. Može, zato što će koristiti prednost. Koristit će prednost. Evo ti, sada, evo ti šta su uradili sada Perez i Verstappen kad su bili, ono, kad su se jurili. Prva i druga krivina, ona šikana. Perez uzme i seče skroz šikanu, zato što nije imao valjda upozorenja pre toga za one limite. Imaš koliko? Imaš tri, dva upozorenja i onda treći put. Na četvrtom dobiješ, na četvrtom dobiješ black, ovaj black and white. Ok, i oni ovako, Perez prolazi, seče šikanu skroz, iza njega ovaj Verstappen prolazi, seče šikanu skroz. I to je isto po meni debilizam. Pa debilizam to znam. Kako možeš to što ti pričaš? Malo nije baš kao što ti pričaš, da, ali je razlika kad malo pregaziš taj limit i razlika kad i sečeš, brate. Oni su isekli skroz. Da, bole tu i sečeš i to je to. Prolaze ljudi i boli kurac. I to ti je ista kazna kao i ovo, za, znaš, kad ti greškom hoćeš malo da produžiš da isečeš čoveka i izbaciš ga. Jebika. Jeste gore po tog čoveka, nažalost, ali to je takav sport. Nije to kao da tu kao, znaš, mi se tu trkamo, ne sme pip pogledate mrko jedan drugog. Moram da vas presečem. Nažalost. No. Zaboravili smo jednu bitnu mnogo temu, cepi, posebno za mene. Fantasy. Fantasy. Hoćemo pričamo o fantasy. Meni je bilo fascinantno kako ti imaš toliko više poena od mene. A ja da sam skapirao zašto. Da, zašto sam ti ja rekao da sam uzeo no negativno. Nije to problem. Čip. Imaš 100 i nešto više od mene, nego si u prvoj trci imao toliko više od mene, pa smo ostali isto otprilike. Okej. Okay. Ti sad imaš koga? Imaš Verstappena? Verstappen, Perez. Dobro, isto kao ja. Alonso Stroll, Hulkenberg, Red Bull, Aston Martin.
Znači, ti si bolji od mene što se tiče konstruktora, ali nisi bolji od mene što se tiče vozača. Da. Imamo od vozača Verstappena, Pereza, Alonsa, Rasela, znači top 4 svih njih, i Sargenta. Ogana Sargenta, ali imam Alpinu i ovaj Aston Martin. Mene je Stroll sjebao. Ajde da kažem, da. Mada sam ja uzao ono negativ i onda me nije toliko sjebao. Ali opet, koliko si uzao poena ovu u ovoj trci? Da. Sad ću ti kažem. Ajde vidimo baš ovu trku koja je. Ova trka Saudi. Baš 296. A iza mene Lule sa 264, iza City sa 248. Zbog Alpine samo, brate. Sad ću ti kažem. Alpina, Alpina. Me Imperija uzvrće udarac. Koliko je uzao Red Bull poena? 90 i koliko? Mnogo. 90. A? Pa najviše mnogo. Što može. Pa to, daj da vidim koliko. Red Bull baš. Da. Čekaj samo da vidim. Ovo je ko? Ovo je Lule, on isto ima Rasela i Hulkenberga. Okej. Okay. Vi ste imali isti tim, je li isti tako? Isti osim, ne, on ima Pereza, on ja imam Russell. Russell, da, okej. Okay. To, a upa, velika razlika. Ti kume, ti Sargenta. I pritom oni imaju... Meni su svi donijeli bodove, kapio? Jesu. Znači, nisam nisakim bio na nuli, ali ja, me ubila Alpina. Ja sam imao sa Strollom ovaj negativno. Nemam love nikoga drugog da uzmem. Iako sam 7 miliona u plusu, ali nemam love ni za koga drugog. Zašto si Rasela ubacio? Okay. Da, ubacio sam top četvora koji su završili. Znači Perez, da. Dobro da, ali Verstappen, Perez, Verstappen i Rasel su ti najviše para koštaju. Tako je. Izbacit ću verovatno sljedeći put. Sljedeći put ću da izbacim Rasela i da ubacim. Ja ne znam, ja nisam... Ajde sad da on kaže šta da radim, aj pešte tamo. Ne, a ja nisam ono, smarač. Nisam znao bre čovječe da je Perez jeftinije bio od Rasela. Ja držu Rasela tog, ono, da, brate. Rekao čisto zašto sam mislio da ne mogu da ubacim sad Perez. Sad smo ja i on testirali. Evo ti izbacio, na primer, jednog i drugog, pa vi vidi cenu. Ne, posle nemoj kasnici. Ali vidiš, interesantno je ovo za taktiku. Kad neko, znaš da ima penalti neko od ovih jakih, treba da ga zabereš. Da, zato što mnogo poena dobera. Da. Dobro, rekao je od jakih. Od jakih. Da. Da, da, da. Verstappen je donio. Nisam čuo, nisam čuo. Da, Verstappen je donio više poena nego Perez u ovu trku. Pa jeste, i to mnogo više. Ja sam ga imao, svi smo ga imali na duplo. Da. A znači da je on duplo 122 podeljeno na 2 61 poen doneo, a Perez je 36. Da. Duplo više, iako je bio drugi. Da, a dobro, i driver of the day i ne, zato što je krenuo sa 15. Obišao je 14 ljudi zapravo, da se valjda tako računa. Jeste kako i driver of the day, 10 poena. Da. Pa nisam to znao. Mm. Sve to kad se skupi... A čekaj, to driver of the day je po votu ono, na Twitteru. Ono što se ljudima svidi. Na F1 nekom sajtu. Nikad nisam glasao to nas. Ne. Brate, to ljudi glasaju šta, ko i ne znam što im je Verstappen sad bio. Šta su očekivali da se muči? Šta? Pa ne kao driver of the day, ajde, toliko pozicija je na dokumentu. Pa dobro, i 25% čini. A nemaš koga da staviš, realno, ako pogledaš. Šta, koga bi stavio ti? Šta nisi očekivao? Šta si, pa možda šta, Pereza više. Šta nisi očekivao da bude prvi? Nisam očekivao da će da odbrani Verstappena. Nisam stvarno. Ozbiljno, me zezeš, Majo. Ozbiljno ti kažem, nisam. Nisam ja očekivao sigurno da će Verstappen... Da je bio možda kasnije onaj safety car i da je Verstappen napredovao recimo do nekog četvrtog mesta, trećeg. Ne, bio bi Verstappen drugi u svakom slučaju. Mislim da bi... Samo da ne bi bilo ovoliko blizu, ovih 5 sekundi. Da je bio, treći, ko je on bio posle safety cara? Verstappen? Da. Verstappen četvrti ili peti? Mislim da je bio, da. Četvrti ili peti, čini mi se. Mislim da je čak bio peti. Znači oni svi, niko iz top 3 valjda nije ušao u pit. Mislim da je čak bio... Perez nije ušao u pit, Alonso nije ušao, nije ušao, nije pit. Ušao u pit. Pa pre ovog septikara. Misliš pre septija, da. Pre septikara. Da. Znači Perez, dobro, Alonso... Hamilton je bio. Hamilton je ušao pod septikarom. Znači Hamilton... Da, ne, hoću da kažem, Hamilton je bio ispred njega. Ne, je, da, ne, on je Hamilton obišao pre septikara. Pre septikara? Da. Pre safety cara. Hoćeš da kaže da je ko? Max bio treći nakon safety cara, nije. Ono na restartu? Nije, kome? Bije mislim da nije. Sad će da naćem. Da je bio treći, on bi Alonso prestigao u sledećem krugu. Da, nije, nije. Perez bi mu bio na dohvat ruke, tako da... Nije. Ali nije to tako bilo. Nije. On je Hamiltona obišao... Ne, pravi pauzu. Ne sjećam se ni ja.
Nema pauze. Ajde. Oće piškiš? Oće. I tu smo. Šta smo zaključili? Da je Verstappen bio ispred Hamiltona. Ispred preteko je Hamiltona. Okay. Pre safety cara. Posle toga bio četvrti. Da nije bio četvrti, kao što reče Lule, bilo bi to totalno drugačije, ali... Znaš, posle... Ajme još jednom živjeli. Kumi, jel imaš pivo da ti prespe malo? Ne. Aj, živjeli. Aj, smo zdravi, živjeli. Aj, živjeli. Tako da, mislim... Tako da... To dovoljno govori koliko je za sada zanimljiva sezona. Kad on bez problema, znači totalno bez problema... Kakvi bre, uopšte nisu, prikazivali bre preticanje njegova samo na replayu. Ano. Da. Verstappen što se probijao kroz ovo i... Da. Bilo je ono protiv Hamiltona. Da. Sećam se i bilo je kao sljedeći je Hamilton da ga obiđe kao da će bude borbe ili ne i samo to je to. Prišao, obišao ga, otišao i... dalje i ide dalje. Znaš. To ti kažem, niko nije pružio otpor, malo te ne mislim da će biti, ali mislim da će biti baš dobra, jer ne znam zašto, opet možda neće bude, ali ja bih voleo, verovatno, pa zato tako i kažem, Aston Martin da će malo da uspori sa napretkom i da će da ga stignu Mercedes i Ferrari i da tu bude malo to zanimljivo. Ma kraj, ova dvojica nek se trkaju, ja bi voleo, neka da, bude kontroverze ali... tu. Ma ne, ne, znaš, ma koja je kontroverza? Pa neke kontroverze, neka ga ovaj još jednom dobije, pa neka bude krljanje neko, ja bih voleo to. Mislim, neka bude, neka ne bude, šta god da bude, neka ovaj osvoji, neka ovo, daj samo ovi ostali, nek se trkaju malo, znaš. Neka bude tu nešto, neka bude Alonso. Alonso, znaš kako bi bilo dobro da se trkaju Alonso, Hamilton i Russell. Alonso i Hamilton sa njihovom istorijom i ovo, to bi bilo, brate, top. Da se zamisli oni trkaju... Hamilton da na neko čudo pređe u Aston Martin. Na neko čudo. Što bi prešao Aston Martin? Pa neće niko pređe u Aston Martin, šta? Ma nema ništa molim? To. Ništa toga. Ja ti garantujem da bi većina grida sada prešla. Pa sada bi prešla zato što je sad najbolji, ali koliko dugo će onda bude? Ajde, vidimo. Mislim, najbolji, no. Ne najbolji, ali... Ne. Dobar, boli... Oku, znaš da neće nastaviti u tom ovaj smeru i sledeće sezone? Ma jok, nema ništa toga. Ništa toga, nema. I McLaren je bio svoje vremeno treći, četvrti, pa sad, znaš, svoje vremeno je bio i prvi, pa evo sad koliko je dobar. Dobro, sad to... Znaš, to je to potpuno prošle sezone priča. su bili ono borili su se sa Alpinom za četvrto. Sad ja mogu se da bore se za zadnje sa Hasom. Gde? Nisam se ulogovao ovde za Trezbolidos za YouTube. Neko je postavio pitanje u vezi fantazije da li može da se priključi sada u našu ligu. Ne može, probao sam. Može sada samo da se promeni ime lige. Tako da ništa od onoga, mi smo napravili privatnu ligu sa tri tima maksimalno sa po jednim timom, tako da sledeće godine tek ovo može misliš neko da nam se... Misliš da će ono slušati od početka do kraja ovo, napisat pa će se čuti, tamo. Pa to nema ti veze. Kažem. Ajde, možda napišemo i da testiramo da li čovjek sluša celu epizodu. To da motiraj na početku. Da motiraj ovo na početku, da. Koliko je privržen čovjek. Da. Jer mi očekivali nismo da neko želi nama da se priključi u vezi bilo čega. Da nas sluša ili da se igra sa nama, to je to ono. Mi ovo samo dokumentujemo naše pijančenje, ja ne znam, ljudi, vi šta radite s nama? To je bio cilj sve vreme. Da ne bude da bez veze pijančimo. Pa da. Često pričamo u nešto. Pa mislim, samo češće pijančimo, inače kako god pijančimo, pričamo o formuli, tako da... Ovo, ja se izvinjam što sad ne mogu da se ulogujem da vidim tačno ko je to pisao, ali... Tek sledeće godine. Čudi me da nisu to, a dobro, u stvari, zato što je već krenula sezona, pa možda ne bi bilo fair. Glupo je da ne možeš, da, možda i ok, da ne možeš da menjaš, ok. Naprim ja kao drugi tim uletim kao. Da. Pa sve, bez obzira da uletiš, razumeš, ako je neko osvojio barem 100 bodova, on je 100 bodova u plusu. Pa da, mogu bi se priključiti sa svojim timom prethodno. Ko znaš? Ne znam. Ko zna šta je fora? Znači. Formula 1, FIA je kriva 100%, FIA je to pravilo donela. Pazi, u svakom slučaju ne dajemo nikakve nagrade za prvo mesto, tako da ne znam zašto. Ali smislit ćemo nešto. Šta vi mislite za ovu sezonu? Da smislimo nešto ne za prvo mesto, nego ko bude poslednji, neku kaznu. Ko bude poslednji od nas ovde? Troje. Da. Ja znam šta bi nama najgore padalo svima ovde. Sklekovi ovde se rade, batice. Ja sam imao drugo nešto na umu. Ju. Da mora da Ju. Nosi Hamiltonovu majicu za ceo jedan podcast. A? A? I da, i da smislimo neki tekst koji mora da ispriča o Hamiltonu, neki hvalospev. Da kaže da je najbolji da vozač svih vremena. Kao mali Zoki, zašto volim druga Tita najviše na svetu.
Šta bi mogla bude kazna drugo od toga? Ja mislim da sam možda previše ja okrutan. Da, pa ja mislim da bi ta kazna bila ono baš okrutna. To si ne, bolje da istupim iz podcasta. Pa nego ta... ako ja budem baš bio posljednji, gore kazne nema. Ja sam i prošle godine startovao dobro, pa sam posle tankovao, tako da Lule je pobedio prošle godine. A znaš zašto? Zato što sam ja na pola sezone presto odigram, jer mi posle bilo nezanimljiva sezona, nervirao sam se puno i nisam ni igrao uopšte. Ostavio sam, rekao, ostavit ću taj tim. Pa izgovori. A nije, nego meni glupo da vas derem toliko. A sad kad znam šta je nagrada za najgoreg, sad je bolje, ove godine ne možeš da izabereš Ricarda, tako da, okej, okay, bolje će ti. Ja sam ga forcirao prošle sezone, ko blesam. Ja sam što je najgore. I sve kao proradiće, ajmo, i nikako, brate. On me u stvari kanali, on i McLaren generalno. Pa. Smislit ćemo neku kaznu. Može. Za najgore, ali bolje da ne nagradimo prvog, nego da kaznimo posljednje. Ja se slažem, da. Ja sam uvijek više za kazne nego za nagrade. Iako ja vodim sada i bit ću prvi, vjerovatno. Nećeš biti prvi 100%. Ovo, neka bude tako. Kažnjavamo. Jer ćeš ti da na pola sezone da kreneš s onim tvojim dizlačnike vozače. Ajde, onda ovako da napravimo zajebanciju totalnu za sledeću sezonu. Dobro. Izabereš tim i sa tim timom ideš do kraja. To je malo nezanimljivo u smislu ovako, malo imaš strategiju. Ja sam više za posle prve trke, zato što nam pre prve trke baš neće moći. Znači, posle prve trke da baš ono vidiš, jer ono, ovo ja na testovima se ništa ne pokazuje. Zanimljivije je da možeš da menjaš. Jer tu kao imaš neku strategiju i nešto. Napravit ćemo dve lige. Jednu gde možeš da menjaš, jednu gde ćeš napraviš jedan tim od početka do kraja. Tako. Ovamo ćemo da nagrađujemo najboljeg, a ovamo najgoreg. Tako, ovde gde možeš da menjaš, tu kažnjavamo najgoreg, a gde ne možeš da menjaš, nagrađujemo najboljeg. Ok, znači imat ćemo neku privatnu našu opet. Tako je. Da. Gde ne smemo da menjamo. Ne smemo menjamo i tu ćemo mi da nagradimo najboljeg. Ok, pa ajde. Ako ste vi za to, nadglasali ste me i to je to. Da. Ja nisam za to, ali ajde, nema veze. Ali eto, može, u stvari... Ali samo ako Ricardo vozi sledeće. Da, ne, čekaj, ali misliš, da li posle prve trke ili odmah na početku? Posle prve trke, dok, znaš, samo vidiš prvu trku i to je to. Pita nas neki Ivan Page, bolidi, kad će nova epizoda? To je na Viberu. Ajde, bre, smarač. Neka privatna poruka. Da, recimo... Smarač neki. Da, bre, recimo smaraču nikad. Nikad. Za tebe nikad. Za tebe na private. Ajde malo o sljedećoj trci Australije. Ništa. Da završimo o tome. Da, šta... Čemu se nadate u sljedećoj trci? I šta mislite da će bude? Jedno je čemu se nadate, a jedno je šta je realnost. Nadam se da će u nekom momentu kengur da istrči na stazu i da prekine trku. A šta je realnost? A realnost je da će... Da neće kengur se neće pojaviti i da će Red Bull ono fazor da izdominira sa... Perez vs. Verstappen? Ba, Verstappen, brate, klasika. Perez... Ujaka, budemo rekao svoje. Može malčice tu da se možda uključi Ferrari, malčice možda, a ne što se tiče pobede, nego tu neko treće, četvrto mesto, znači neka tuča Alonso Lecler i onda realno po stanju bolida Stroll i Mercedes i neki tuča i onda sorry guys u drugom Ferrari. U drugom delu. Tuča sa Hasom. Da, predvodnik ono plemena, da, ne znam kog. Da, Ferarijevog plemena. Pa ne Ferarijevog, zato što će ono i za Ferarija će biti pretpostavljeno Alpine. Pazi, moje ono šta bi voleo da se desi, Max da osvoji, Alonso da bude drugi, da bude treći Russell, a četvrti Perez. A zašto guraš Pereza toliko iza? Voleo bi da se to desi, da vidim kako će onda odreaguje posle takve situacije. To smo vidjeli, ja bih više voleo da vidim da Perez osvoji. Sad da vidim kako će da odreaguje sad kad ima ovako jak bolid. Da vidim kako će da odreaguje Perez, da. Misliš da možete ponovi novi ovaj Rosberg? Ne novi Rosberg, nego da ga vidim kako će sad da bude, da će da bude posle toga sve, jao, sve to da pada, da, ili će da se digne. To volim, hoću da vidim to, da vidim kakav je čovjek vozač, kapiraš.
Znači, tu da te vidim, kad imaš ovako jak bolje da završiš tako treći, četvrti, na, ajde, četvrti neka bude. Prošle godine završio da treći. A nije bio toliko jači bolet kao sad. Ovo sad je jezivo. Jest. Baš je jezivo. Neće on nikad dobiti maksa, da se mi razumemo, mislim. Možemo mi je pričamo šta hoćemo. Pa to ti pričamo. Znaš, ono, voljeli bi da ga dobije, čisto bude zanimljivo, ali nema teorije. To ne, jednostavno nema. Nije vozač tog kalibra i to je to. A ne da nije tog kalibra, kao što smo pričali da je Hamilton ono guran, tako je sad Max guran. Pa jeste, znaš, ali jednostavno ti uvijek imaš vozača kog možeš da guraš. Ne možeš ti da guraš svakoga. Što nisu gurali, ne pa, znam, pazi, Pereza su, nego Max. Pa zašto su Pereza doveli kao drugog vozača? A zašto su ga doveli, ako je, na primjer, bolji vozač od Maxa? Ne, nisu ga doveli zato što je bolji vozač od Maxa, pa nego su zato što su ga doveli zato što je se on složio sa tim. Ma jeste to, zato nije što to stvar. Zato što su oni tražili idealnog drugog vozača za Maxa. Možda... Koji je bio... Možda oni veruju da nema boljeg od Maxa. Da. Možda i to. Možda oni, su ih stvarno oni pustili da se trka. Možda su ih pustili, stvarno, ajde. O, ali da nismo čuli onaj razgovor inženjera sa Perezom, da, manje pa bismo verovali, više bismo verovali toj tezi, da oni stvarno da hoće da trkaju. Ali, ajde da vidimo. Bra, zato bih ja voleo da vidim da pobedi Perez sledeću. Sad pričamo o mojej fantaziji. Da Perez pobedi, bez Maxovog nekog hendikepa da se slupa, da ga neko izbaci i tako dalje, da ga stvarno pobedi Perez, to bih volao da vidim, jer će to da zahuhta malo sezonu. Jedno od retkih stvari. Sad, da malo dobiješ očekam... njihovo trkanje u trci? Da. Ja bih volao, ja kažem ti, volao bih. Da će to ikada da se desi. Volao bih to i volao bih da Leclerc bude ispred Mercedesa jednu trku. To bih volao da završi na kraju. Ispred ne, biće svakako, samo treba da ono da se uskladi. Ja mislim da dođe taj deo sezone gde ne moraju da koriste hard gume. Čim prestanu da koriste hard gume, bit će ispred Mercedesa 100%. To zavisi od trke do trke, koje su hard gume i koje odgovaraju. Teško. Tako da, nema veze. Znaš kako, ja iskreno mislim da bez obzira na to mi pričamo kao da ga pusti iz Red Bulla, nema šanse Perez tako lako dobije Maxa. Nema, znači, ja stvarno mislim. Mora se potrefi hiljadu stvari. Sad smo pod utiskom tako trke je. Gde je Max krenuo ipak sa 15. Tako pozicije, je. Do duše do pola trke ga je stigo, bio je drugi iza tako njega je. I nije mogao da ga stigne. Jedna malo specifična staza, malo nije toliko tehnička skill, da kažeš. Tako je, nije toliko. Ajde da vidimo šta će biti sad u narednim rundama. Ja stvarno mislim da nema šansa on protiv Maxa, ali bih voleo da. Ajde da vidimo to, stvarno. Ja bi, pazi, jedno je želja, drugo je realnost. Znači, realnost je Max prvi, Perez iza njega, iza njih Alonso i posle toga će idu, zavisi od taktike. Sve. Da, ali aj recimo Mercedes i pa Sainz iza, ne, izvini, Leclerc iza Alonso, Mercedes i pa Sainz. Da, ja ajde, mislim recimo, da to pa je neka realnost, ono, da budeš realan. Alpine iza toga Haas, njima želim stvarno i mislim da mogu da budu iza Alpine, generalno, da. U sezoni, u nastavku. Lando Norris je u prošloj godini u Australiji završio nešto fino. Nije bio na podijumu, mislim da je bio četvrti, peti, ali je sledeću trku imao li bio treći. Da. A ove godine to nema šanse da vidimo. Nema teorije. Nema teorije, ali moguće će njima malo više ova staza da odgovara, jer nema toliko velikih pravaca i toga. Moguće će biti bolji u ovoj trci od Williamsa i ostalih nas. Ajde da vidimo. Ako im je to uspeh, svaka im čast. Pa da, pa... Kako nije, brate, oni se sad smatraju maltene najvećim ono razočarenjem. Da, ali ako je McLaren u uspeh da bude 13. i 14. Za sad jeste, to bi im bio uspeh. To je isto kao Ferrari, ono uspeh da bude drugi, mislim, oni prosto neverovatno. Oni da budu iza Haasa, sada je napredak. Ajde da se ne lažemo. Pa za sada, posle dve trke, da. Posle dve trke, da. Bilo bi već Ma neki napredak. Ajde, beži, najljigaviji tim. A? Najljigaviji tim. Kad se setim onog Gina Haasa. Evo, menja, brate, menja. Što me podsjeti ove lule, brate. Sad kad imamo, se setim svega onoga, brate. Sad imamo dve nedelje. Ne znam, ja iskreno mislim, znači, bukvalno, realnost je to što si ti rekao, šta bi ja voleo, jebika. Da.
Ja bih voleo, kažem ti, neka pobedi Max, ali bih voleo da Alonso bude drugi. Ja bih najviše voleo da pobedi Alonso, ali u toliko fantaziju neću da idem. Ja ne bih. To je baš fantazija. Ja ne bih voleo da pobedi Alonso. Što? Zato što će onda baš da se fokusiraju na Aston Martin, da im nađu gde varaju. Pa šalim se. Ajde, bolje kao da ćutimo, ono kao da se pritajimo, da ne pokazujemo koliko smo dobri. Samo ono kao spot taj da ne bude na nama. Australija se vozi 2. aprila. I posle toga 3 nedelje pauze. Posle toga 3 nedelje pauze imamo. Iš. Posle ćemo pričamo o svemu i svačemu. Verovatno ćemo se nađemo jednom između da isto malo pričamo o svemu i svačemu. Misliš? Naći ćemo se, ali ćemo samo da se da pijemo. Misliš, bez kamera? Što? I mikrofona. Kako ćemo? Ja sam sad prosto navikao da budem s njim. Da ti se ovaj ušlo ti u život. Da, pa, da. Ideš kući po gajbi sa kamerom, mikrofonom u ruci i slušalicama na ušima. Da. Kardashiani. Tacijašijani. Sam se rada da neko neće promeni pol. Da. I posle toga, pazi ovo, imamo tu pauza do Azerbejdžana posle Australije 3 nedelje. Je, ali posle će biti nešto ono fazon kad se dođe u Evropu, fazon 3 trke za redom, fazon 3 vikenda. Miami posle Azerbejdžana isto imamo 2 nedelje pauze, pa posle Miami je 2 nedelje pauze do Evrope. A onda, jedna za drugom. Imola, Monako, Španija, sve nedelja za nedeljom. Pa onda onda nedelja pauze, pa Kanada, pa Austrija, na koju smo trebali da idemo, međutim... Kad ono međutim raspadate karte, što se tiče celog vikenda, zato što neki slepci... Imaju karte da gledamo trening. Subotu. Ali nemaju karte za nedelju. Da, kvalifikacije. I, da gledamo na TV-u. Što znači da ljudi kupe samo za nedelju karte. Pa da, samo na trku da samo na trku da odu. Ja ne razumijem te ljude, apsolutno. Ali dobro, da li ćemo da se dogovorimo sada da sledeće godine idemo na 2 trke, Austrija i Mađarska? I ja sam sada ti odmah rezervišiš sve. A Bugarska? Ali će biti Bugarska. Da. Ne bre, rezerviši smeštaj, ono plati. Refundirali smo već za Austriju. Dobro, čuti. Pa majko. Majka mu stara. Ne znam šta ti kažem. U svakom slučaju, ono... Dve trke. Realno, dve trke. Da će Bog da možemo. Da odemo. Šta, Mađarska je ovde blizu. Samo treba uzeti na vreme karte. Rasproda se brzo. Ja sam za da uzmemo odmah karte. Mađarska plus... Lule. Lule samo mora da otvori OnlyFans neki da bi mogli isfinansirati. Ko hoće da kupuje moje dlakave slike, to jest moje slike dlakavih nogu, nek se javi u inbox. Ima box. A tako se to sad kaže? Ima. Ništa. Kao I am box. Kao my box, pa I am box. Inbox. E, ljudi, ajde, odasmo, vidimo se posle Australije. Ajde, čas. Auf Wiedersehen, mate. Auf Wiedersehen. Čas.